Da li ste spremni, momci, devojke, za Partizan protiv tima Reject? Da, verujemo da su svi kod kuće spremni. Očekuje nas jedna veoma dobra partija i bitka kako bi jedna od ovih ekipa pobegla od posljednjeg mesta. Da, pokušat će. Kako ulazimo u samu partiju, definitivno opet Team Reject ulaze kao favoriti iz razloga što imaju dosta više iskustva kao ekipa, dok sa druge strane Partizan, videli smo, imaju nekih problema i dalje rade na toj timskoj sinergiji i na team buildingu. Da, moguće da je neko, da je Partizan probao onaj plod poslednjeg mesta i onda ne mogu da odu sa toga. Kao što je ona Persefone nije mogla da napusti had, tako da, Partizan ne može da napusti posljednje mesto. Nažalost, Balavan Jace prvi, Varus za njim. Tako da, jedan letalit jadi carry isključen. Team Reject ima prvi pick, tako da, ili Partizan sada cilja da Team Reject uzme Gina i oni nekako da ga counteruju, ili je ovo greška u banu. Da, vidimo dva Litality heroja i posle toga vidimo Kha'Zixa i Lee Sina takođe physical damage u džungli. Pitanje je sada šta će sledeće biti banovano? Rengar je dalje otvoren, Camille je dalje otvorena, Quirky je dalje tu, tako da dosta dobrih pikova za sada i dalje otvoren. Što se tiče tima Reject, kada sam gledao njihove scrimove i njihove solo queue akaunte, uglavnom dosta su krenuli da igraju tog Shanna na top lane-u. Darkrai voli da pomaže svom timu sa Stan Unitedom, tako da verujem da će biti high contested pick ovog puta za Team Reject. Banuju LeBlanc, sa druge strane, sada je ostala Camille jedina kao OP pick. Camille jeste poprilično solidan pick, ali opet Shen i dalje, i naravno Rengar, tako je, ali i dalje Shen je vrlo solidan pick u Camille iz razloga što može da baci te odabave i da blokuje auto atakove, a i naravno da baci ulti na koga god treba da bi spasio metu od Camille. No, to je baš zanimljivo što si sad rekao da Shen može baci dabove u njenom ultu, i tako da on ne mora, nema potrebu da napusti to. Solidan pick proti Camille. Da, veoma, veoma dobar pick. Vidjet ćemo kako će se to odigrati. Kao što znamo, Partizan i dalje igraju preko Migija na topu. Migi jeste njihov carry i pitanje je šta će on dobiti. Rengar, još jedan očekivan ban, tako da Shen otvoren, Camille otvorena. Popi također tu dosta, dosta dobrih pickova, ali kao što smo rekli, uzimaju Gina pošto je Varus. Ne, kolega, ja sam rekao. Izvini. U redu je, ovaj put opraštam, ali zasluge ne dele. Svaka čast na tome, kolega. Nagrade ćeš dobiti posle. Vidimo da se javim na Fortuna Gaming stranicu. Javi se na stranici. Možda čak dobiješ i mystery gift, inače, ali vidjet ćemo kasnije o tome. Graves i Quirky sa druge strane za Partizan. Dva AD carry-a, dosta damage-a, naravno i s jedne i s druge strane. Ali posle ovoga sigurno je vrlo potreban tank na top lane-u, tako da je moguće da će čak Partizan oduzeti tog Shen-a i dalje stoji i Camille, a i Shen. Da li će Migi hteti da igra Shen-a ili nešto što ima veći mač da može da nosi? To je sada pitanje. Da, super, fenomenalno pitanje, zabao sam 2 sekunde, koliko je dobro pitanje. Kao što vidimo, Ryze i Karma će biti sljedeća dva pika, tako da imaju taj scaling mid lanera. Karma je također tu koja jeste solidan support, ali nisam siguran da li je toliko dobro da se ovako rano pikuje. Možda su mogli da uzmu Miss Fortune ovde, Team Reject, jer znamo da savršeno rade Miss Fortune i Gina, ali opet, Karma sa tim rutom koji ne može da omaši, sasvim također lepo radi sa Ginom. I vidimo, Caitlyn izgleda da Electrizing, to je, ako se ne vrame, Electrizingov najbolji pick, Caitlyn, tako da izgleda su ciljeli na to da daju Gina timu Reject i da idu na nekog drugog AD carry-a. Jako interesantno da i Camille i dalje prošlo kroz čitavu ovu ban fazu. Tek sada ulazimo u drugi deo i vidimo da je odmah banovan Hekarim, tako da će Baka spavati mirno, ali i dalje Shen i Camille naravno otvoreni, tako da je veliko pitanje šta će biti na top lane-u. Zyra ban sa druge strane koja je poprilično solidna protiv Karme, ali i dalje ne žele da igraju naravno protiv toga, tako da će ostati sigurni. Da, i naravno, pored toga vidimo tu Camille koja je također banovana i sada Maokai. Jako interesantno, opet solidna pick faza ekipe Partizana, opet minus činjenice da nemaju tog Litality AD carry-a, ali opet pitanje je kog će junglera uzeti Reject. Rek'Sai i dalje otvoren, veoma kvalitetan jungler, veoma dobar, tako da li će to možda biti slučaj? Vidimo sada Nami, Caitlyn, botlane. Kao što znamo, mnogo dobar bot lane, zato što imaju veliki poke, ali i naravno ogroman range, pogotovo sustain od Nami. Imaju sve. Sve što im treba. Sve. Ali da li je to sve dovoljno protiv svega što imaju Jhin i Karma? Ovo mi se sviđa, Nidalee pick u džungli i evo ga taj Shen o kome smo pričali na top lane-u, tako da pokrivaju sve što im je bilo potrebno, imaju tanka. Nidalee pick, interesantan jako, vidjet ćemo na koji build će se odlučiti. Video sam da dosta igrača je sada
krenulo da igra taj Kolamaksov Nidali build gde idu baš na redemption i na healove i uzmu na, za Master's odu. Da li je to Kolamaksov ili on video od nekud? Kolamaksov. Ovo. Kolamaks, sufiks. Nisam sigurno da li je video negde, ali on je generalno prvi krenuo da ga igra. Uzeo je taj Mastery Keystone, otišao je, tako je, otišao je na Wind Speaker's Blessing i sa Nidali, kada maksuje taj heal, to jest pro maksuje Spear, posle toga ide na heal, ima dosta healova koji dolaze, moguće da ćemo vidjeti to, a moguće i dalje će biti full AP Nidali koja nije baš toliko jako postavljena. Da, sve u svemu sasvim solidan komp, kao što vidimo, Reject će imati dva redemptiona, imaće taj AOE shield od Karme, imaju Shena koji će također da da taj shield i tu safe zonu, i pored ta tri, da kažemo, peel support heroja, imaće Hypercarrier u Ryzu i donekle Hypercarrier u Jhinu, tako da imaju veoma dobar physical damage, veoma dobar magic damage, imaju tanka i odličan peel. Dosta veliki range ima Partizan kad pogledamo malo bolje. Nami, Caitlyn, Gracia, onako, tu range, Corki, justo vremena Utilus koji je tu da bude frontline. Jako lep disengage imaju, baš zahvaljujući tom Tidal Wave-u koji će Nami bacati. Najvjerojatnije u tu svrhu, jer ne izgleda mi Partizanov tim kao tim koji želi da se zaleti u tebe, već kao tim koji želi da ide malo onako unazad, da te puca i da ide sve više i više unazad, tako da očekujemo tako neki playstyle od Partizana. Da, najvjerojatnije. A mi ulazimo u prvi meč između ovog Best of Two-a, između dve vrlo jake ekipe, Partizan i naravno tima Reject. Sada, veliko je pitanje kako će moći da se snađe ekipa tima Reject kako dolazi taj late game, jer i dalje imaju Ryza, ali imaju Nidali, tako da imaju poprilično jak scaling, ali naravno tu je Shen, tu je Nautilus, dva tanka na front line-u će biti svaki put u teamfightu. Naravno, pretpostavljamo da nećemo vidjeti nešto mnogo akcije na samom startu na gori sami mapi. Da, verovatno ne, vidimo da su se obe ekipe samo raširile po mapi i čuvaju svoje ulaze. Jako interesantno, Nautilus koji u stvari kreće sa Doran's Ringom. Nešto što zaista ne vidimo previše često, Nautilus generalno voli taj Corrupting Potion. Ovdje malo više snage dobio u early game-u, ali da li stvarno može da prođe kroz Shadow Defense? Migi je carry. Da, istina. Migi voli da Migi carry je, on uzme igra ranac i da ubaci ekipu. Naravno, full AP na Utilus, vidjeli smo ga nigde, možda prvi put sada u ovom gameu, ali možda će otići čak na dva donosa za ringa, nešto slično kao što Maokai radi, ali ostaje nam samo da vidimo jer ne možemo tačno da uđemo u glavi igrača još uvijek. Da, i dalje naravno Nidali, ukoliko se Mighty Hunter odluči za taj build, Kolamaksov build, gde će ići na taj redemption i na sve support iteme, malo lošija situacija je to što znamo da Nidali heal daje attack speed. Problem ali sa ovim buildom je to što u trenutnoj meti AD carry uglavnom idu na lethality, tako da taj build neće nešto mnogo značiti ovdje za Jhina. Attack speed mu daje realno gledano samo taj AD, ali osim toga ništa mnogo i verujem da bi mnogo više Nidali značila na protivničkoj strani kod Caitlyn gdje je attack speed vrlo, vrlo potrebno. Da, vidimo sada na botu mali jednostavno push, ovdje će biti pitanje koji botli može dobiti level 2 prvi i dva range heroja proti dva range heroja, tako da ne očigledne prednosti na samom prvom nivou. Glavno pitanje ovdje u samom early gameu će biti šta jungleri mogu da urade, znamo da je Nidali fenomenalna na tom trećem levelu. Griefs također nije loš, ima range, solidne genkove. Da, slažem se s tobom kolega, vidimo Mantra Q, neće pogoditi nikoga, ali će autotak Jhina uraditi mali damage Electrizingu i na topu. Sad vidimo popričao jednak trade između Migija i Dark Raya. Vratno Migi, ne znam koji je, Kisan uzeo vratno Courage do Colossus, to prilike može da se očekuje, dok je Dark Raya uzeo Undying Grasp, tako da on će ići na malo možda agresivniji playstyle na tom topu, jer znamo da sa Undying Graspom i vidimo Doran's Shieldom definitivno ima veći sustain od Migi. Wow, Mighty Hunter je jako low pad ovdje, jedva završao red buff, važno je napomenuti da ukoliko se slučajno X-nici i Mighty Hunter nađu u džungli, Graves u 90% slučajeva dobija taj 1-1 fight iz razloga što ima ogroman burst već u startu, sa tim naravno Thunderlord the Kriem dealuje veliki burst i jako teško može to preživjeti. Vidimo sad na midlane-u John, malo preagresivno, ne vjerujem da može se traduje toliko rano sa. Da, ovdje uletao u boška bez previše svrhe. Mighty Hunter koji je kupio taj refillable potion na samom prvom levelu, znači da kao što znamo Nidali first clear nije toliko idealan, ali poslije toga uštjedit će malo golda na te potione i naravno čim kupi svoj jungle item, bit će mu veoma lako da prolazi kroz džunglu, pogotovo na šestom levelu kada upgradeuje taj ulti. Da, verovatno je John ušao u te kripove jer
Videli smo koliko je puta bačio taj EQ kombo na njih, da ih sve skine na onako malo helta. Vratno je razmišljao, radio sam predugo i previše za ovo, neće mi turret uzeti farm. Tako da je odlučio da uletite kripove, primi veliki damage, ali opet ima tri pota, ako se ne varam. I ima poprično dobar sustain, veći od Boška za sad, ali problem mu je mana, kao što vidimo, healthy nisu. Ovo je interesantno sada, put od Mythic Huntera, odlučuje se da ode na gornju stranu i da ukrade protivničke kragove, tako da će imati dosta CS-a, ali naravno i moći će da se odluči da nastavi na top lane ukoliko želi da napravi neki gank. Jako teško sa druge strane gankovati sa Nidali i sa Shenom ovog Nautilusa jer je on vrlo tanky, a oni i dalje nemaju toliko puno damage-a bez bilo kakvih itema. Vidimo da je Darkrai također na oko 50% HP. Da, ovdje Migi sasvim solidno na top lane-u, ali vidimo ovdje Mythic Hunter koji dolazi i Migi u problemu. Ima red buff, slow je Migi, neće baciti spear dok se Migi ne flashuje, ali Darkrai je jako low, Migi pokušao da uzme neki heal. Kuka Darkrai, first blood, uzima Migi, nevjerovatno! Mythic Hunter je također opasno da padne, ako pogodi ovaj spear, Migi će pasti, ali Migi se flashuje i ovo je first blood za Partizan. Fenomenalno, i kao što smo rekli, carry igrač u Partizanu je Migi koji na topu bez greške ovdje koristi taj minion damage, koristi činjenicu da je veoma tanky, dobija jedan kill, flashuje se i preživljava. Zato je uzeo Doran Zrin. Isplaniruje, izgleda sve ovo ovog puta Migi, ali nije me čula ekipa tima Reject. Imaju Shena i Nidali koji realno gledano nemaju trenutno toliki damage. Nidali mora i da pogodi taj spear i ovog puta odlično Migi čuvao taj flash, znao je da može da sačeka i kao što je Sain rekao, čuvao je i čekao sa tim minionima, dovoljno damage-a je došlo i na kraju uspio da uzme kill. Vidimo sada, završava taj Bami Cinder, tako da ima dovoljno HP-a da se traduje sa Shenom koliko god želi. Verovatno, kolega, niste dovoljno glasno viknuli da bi vas čuli, tako da sljedeći put imajte to na umu. Ja se izvinjam igrače. Igrače na Team Reject, naravno, oprostit ću ti, verujem, kad budu gledali stream kasnije. Ali sada X-nici na Gresu farmuje, ali ne toliko dobro. Out farmuje ga Mythic Hunter i jako je imao taj jedan neuspešan gank. Tako da malo onako unlike situacija za X-nicija koji se još uvek, ako se ne varam, nigde nije pojavio. Da, X-nici jednostavno samo farmuje, koristi taj brzi clear koji Graves ima kako bi dobio što je više levela moguće, ali vidimo s druge strane da Mythic Hunter, iako je bio na topu, ne zaostaje previše u samim creepovima, otišao je back, ima solidne iteme, čak je kupio i Dark Seal. Da, i dalje X-nici samo farmuje dok protivnički jungler Migija kampuje i na kraju vidimo da ne znači to nešto mnogo X-nici jer i dalje zaostaje malo u CS-u. Ali poprilično solidna situacija trenutno za Partizan. Sa druge strane, John je uspio da uzme taj prvi recall na Ryze-u i da ode back, završio je tier, dok sa druge strane Boško zaostaje u CS. Uglavnom vidimo da Ryze igrači gube u samom početku, s obzirom na to da moraju vrlo rano da odu back po taj tier, ali ovog puta solidan start iza Johna. Da, i sad će taj tier biti stakovan, tako da mana nevjerojatno će više biti problem Johnu. Dok ovdje Boško polako ide ka tom Hex Drinkeru, ako se ne varam, koji će omogućiti definitivno da force neke fajtove protiv Johna na midu i da možda uzme pokupi neki kill uz pomoć X-nicija, dok Migi na topu standardno samo ide i čisti creepove koliko može i vidimo trade na mid lane-u koji ide u korist Johna, ako se ne varam. Da, sada na botu ovdje Milka i Chaos Dead i dalje sasvim solidno farmuju, ništa se previše ne događa, na topu Migi ima mali lead, 9 creepova i 1 kill, ali i opet ne vjerujem da je to previše da preokrene game, tako da i dalje čekaju se ti prvi veliki play-evi, vidimo da se druga rotacija buffova polako sponuje i kada jungleri to očiste, najvjerovatnije će vidjeti neke gankove. Također Nelly vrlo brzo otišla ovdje na Dark Seal, što će značiti naravno da će imati veći taj healing od potova i ukoliko naravno uspe da uzme par stakova, moći će da krene da dobija što više i više ability powera. I dalje vidimo sada da ekipa Team Reject želi da invade ovaj blue buff koji se spone za nekih par sekundi. Imaju naravno priliku za to s obzirom da je Darkrai 6. level, tako da Stand United jeste opcija za njih i Team Reject to zna, tako da ovo je trenutak kada mogu da igraju malo agresivnije i da priušte sebi čak i minimalne greške jer svaki put Shen može da isprati. Definitivno se slažem. X-nici sada uzima taj red buff, možda će se zaputiti ka nekom top lane-u da uradi nešto, ali opet Migi previše pušuje, tako da ne vidim da nešto može pretjerano da uradi. Možda će pokušati da uradi neki lane gank
jer kao što vidimo zapućuje se ka topu, da, izgleda će to biti Lengak od strane džanglera Partizana. Da, ovdje je pitanje u stvari koliko on može stvarno da uradi tom Shenu. Nautilus ima sasvim solidan damage Graves, također Shen nema previše itema i nema armora, tako da Graves će također veoma, veoma dobro brzo raditi. Pitanje je da li Migi može ovdje da pogodi Dredgeline i ako se to dogodi, Darkrai će najvjerovatnije pasti. U ovo će izgleda biti dive, Boško se sprema sa package-om i kreću odmah na Darkrai koji se izvlači jako lako. Sa jednim talentom izgleda da su ovo loše timirali jer Migi nije bio blizu da baci Dredgeline, tako da ništa od huka, ništa od ultija od Nautilusa i na kraju samo spraćaju nazad. Malo loše je za Nidalee što neće dobiti taj blue buff, daj ga ovog puta Johnu, tako da blue buff za Ryza, ništa za Nidalee koji će morati da nastavi da clearuje jungle bez mana rege. Ali Migi je tu morao da bude baš blizu da bi taj Dredgeline ima efekta jer Shen samo može da taunte odatle, vidimo sad da X-nici baca red smite, ali nije ni u range za auto atak, velika greška, sad Boško prima malo damage i Johnny 1 na 2, samouvereno idu napred i ne gubi nešto pretjerano mnogo health. Da, vidimo Corki ovdje koji ima Hex Drinker, ali naravno sa tim Hex Drinkerom neće raditi previše damage-a, već to više koristi da bi preživeo brst koji Ryze donosi, vidimo ovdje i pored tog Magic Resista, Ryze i dalje radi veoma dobar damage, tako da daje Corki tu ima Shin, možda bi vidjeli malo više brsta, u ovom slučaju samo mali trade. Vidimo Migi lep damage radi na Darkrai ovdje i konstantno ga pritiska. Dušin, ne vidimo Mythic Huntera više na topu, izgleda je da se predao i da ne želi više taj top da kampuje, da gankuje, tačnije Boško sada neće uspjeti da dobije blue za sebe. Da, još jedna velike greške Partizana ovdje. Toliko dugo je trajao ovaj blue buff, čak su i u prvom spawnu na 7 minutu i 40 sekundi mogli da ga uzmu, ali i dalje nije očistio to X-nici. Boško bi mnogo značio taj blue buff ovdje protiv Ryza, ali ovdje čini mi se još jednom blue buff za Johna i to će mu mnogo pomoći da bi nastavio da pokuje i da drži to vodstvo koje je stvorio na mid lane-u. Pametna odluka od Boška da rašuje na taj Hex Drinker s druge strane jer zna da igra i protiv Nidalee i protiv Ryza, tako da će biti poprilično siguran, ali Ryza odgovara situacije da farmuje i možda da gankuje na top lane. I sad vidimo ovdje najbolji taksi na Summoner's Riftu, Ryze flashuje se i lockdown je Migi koji se flashuje. Ali malo suvišno pao i pre nego što je taj turret shot stigao do njega. Da, ovo je velika greška Migija, čim se Ryze teleportao iza njega, on je znao da je mrtav, treba jednostavno sačuva taj flash koji ima ogroman cooldown da ostavi tu top stranu mape ekipi Team Reject, da kaže svojoj ekipi idite na bot, uzmite zmaju, radite bilo što drugo, ja sam ovdje sigurno mrtav. To je bilo, tačnije, nekad je Ryze TP-o, nekad je Ryze flashovo i bacio Rune Prison. Vidimo sada ovdje Mythic Hunter skače sa Shenom na sebi, tamo to je Boška, Boška jako low, vratit će ovdje pasti, ali dobije heal od Perisha. Perisha neće biti dovoljno da spasi svog saigrača, baca ovdje Caitlyn ulti, ali Milka će to upiti. I ovo je Mountain Drake za plavu ekipu, ovo je jako, jako loše za crvene i vidimo da, znači, velo crne, ali da, Migi sad ovdje uhvaćen od strane plave ekipe, dobija slow, nema flash, pokušat će da se izvuče, dosta damage-a upija, ali da li upija dovoljno damage-a, izgleda da će preživjeti ovdje, jer plava ekipa, znači, crno-bela, nema dovoljno damage-a da gubi. Da, jednostavno vidimo da je Partizanu trebalo predugo da se odluči da tog zmaja što je kupilo dovoljno vremena ekipi Reject da se regrupiše, da krene na tog zmaja i kao petoro to zaustave. Ne samo da su dobili neki kill, već su uzeli i zmaja, tako da Mountain Drake, verujem, zakoristim Reject i najverovatniji Tyrion Kula na botu. Najverovatniji, jer vidimo da se ogroman wave stvorio na gornjoj strani mape u korist ekipe tima Reject, tako da lagano će uzeti ovu kulu i nastaviti da pušuju, imaju tog Mountain Drake-a kao što smo i vidjeli, tako da im mnogo znači za malo pogađa Dredgeline ovog puta od Migija, ali on uvaćen u lošu poziciju. I sad ovdje dobija taunt, dobija root i jako je low, Darkrai također. Ko će ovdje pasti, izgleda niko do sada, Boško malo previše agresivno, ali tu je Valkyra da ga izvuče na bezbedno. Da, i na kraju ništa osim toga. Turec svejedno za Team Reject i vidjeli smo upravo zašto je ovaj Shen pick toliko dobar u ovoj situaciji. Odlično ga iskorišćava Team Reject, Mythic Hunter je samo sačekao da baci taj Stand United i tek onda sigurno poprilično prešao preko zida, tako da nadoknadio je tu slabost Nidalee što je vrlo squishy u ovom delu igre i uspeli su da uzmemo zmaja, a i naravno kulu. I evo vidjeli smo sada Darkrai TP gore, dok sa druge strane Migi je TP over na botlane, ali bezuspešno i na kraju iskoristili su tu prednost u samim summonerspellom. Da, i sada će biti glavno pitanje šta će Nidalee buildati, kao što vidimo otišao na taj Ward Smite, tako da imaće malo više visiona u samoj džungli i da li će poslije toga sada krenuti na Redemption ili možda na neki full AP, verujem da će od toga dosta zavisiti ovaj game. Da, ima Dark Seal, jedan stack, na njemu do duše ništa pretjerano značajno, nije mogu da najde nešto, neki killove dobio jedan asist. Vidimo sada ovdje Migi jako lukavo hukuje ovog creepa, nije se Milka nešto pretjerano uzbudio zbog toga i samo će šetati u nas. Da, Milka ovdje sa
vrlo dobrim živcima, nije čak ni bacio flash, odlučio se da sačuva i njegov summoner spell, a velika greška svejedno od Migija što je engage-ovo toliko brzo i na kraju nije sačekao da se minioni uopšte sklone. Tako da malo rizično, znajući da nema ulti, mora je malo duže da sačeka, ali nestrpljivost ga je koštala i ovde je lep interrupt na samom recallu, ali dalje, treba da se zustavi i treba da pomogne svom timu ukoliko zatreba, ali ne, on će svejedno biti turret prvi za Partizan. Da, Partizan uzima tier 1 kulu i kao što vidimo 1-1 je u samim turretima, iako Team Reject imaju jednog zmaja prednosti i kao što vidimo 1200 golda, tako da za sada solidno za Team Reject, imaju tog Ryza, imaju dobar scaling, fenomenalan team comp, Partizan uradili su bolje u ovom gameu nego generalno što smo videli od njih, tako da pitanje je da li će moći da nastave i da li će Migi možda uspeti da uradi još nešto. I sad ovde je Boško dobija veliki damage od Johna koji dobije shield od haotičnog oca. Sada Mythic Hunter uzima red buff X-nici takođe i možda ćemo sad vidjeti neku agresiju junglera oba tima. A da, mali problem sad ovde za Team Reject, to je za Partizan, što vidimo upravo sad da ne uspjevaju da iskorišćavaju baš najbolje taj package koji Korki stvara na svakih 5 minuta i ne uspjevaju baš naravno taj Korki pick da iskoriste onako koliko treba. Mythic Hunter naravno svaki put daje blue buff Ryzu i ovog puta će to učiniti, tako da velika prednost na mid lane-u i na osnovu toga rotacije su vrlo dobre od njih. Također što sam teo da napomenem je to da Caitlyn u ovom delu igre nije toliko jaka jer vidimo da nema ni jedan item završen, dok sa druge strane Jhin ima završen taj Yomuz. Kako puta sam uspio da pogledam? Yomuz! I naravno, dealu je poprilično dobar damage sa Lethalityjem, tako da mali, onako, mala prednost za Team Reject i baš zbog toga mislim da svaki sada teamfight koji se desi u mid gameu će ići u njihovu korist. Da, vidimo interesantna rotacija, sada poslali su AD Carry-a i supporta na top Team Reject i sada oni žele da pokupe tu tier 1 kulu. Pitanje je sada da li će se možda Ryze odlučiti da ulta na taj top i da naprave neki play, pošto kao što vidimo, jungler ekipe Partizana jeste na dolnjoj strani, sami Team Caitlyn i naravno ta nami će biti veoma ranjivi na topu. I sada vidimo Periša ide ka Tribe Brushu, ali iskapirao je da mora sačeka malo da se pomere ovde Milka i haotični otac. Sada Periš udara šišarku i prelazi preko zida i doći će u pomoć svom AD carry-u. Doduše Šuk nije prešao zid, tako da neće Šuk dobijeti i iskustvo tih kripova. Uzeo je ovaj Ward uz pomoć Control Warda i sad će plava ekipa uzeti Control Ward, tako da ovo je neki Ward Wars, ako možemo tako da kažemo. I Darkrai sad dobija malo damage od Migija, ali to je standard sad tank versus tank matchup. Da, i dalje u svakoj situaciji opet Team Reject ima tu prednost, jer Ryze može svaki put kada ima spreman na cooldownu njegov Realm Warp da dođe na bilo koji lane, kao i Darkrai sa Stand Unitedom, tako da te rotacije su vrlo velika mogućnost svaki put za njih. Kada imaju spellove spremljene na botlane, šalju Shena koji je već sad u ovom delu igre poprilično jak, ima i armor, ima i magic resist, tako da može da se traduje lakše sa Nautilusom, a i naravno ima taj grasp od Yadnaing, tako da svaki skoro trade ide u njegovu korist, jer je cooldown na Colossusu sada poprilično dug, tako da Nautilus ne može baš toliko lako da ulazi u fight. Naravno, vidimo da se Chaos Dead rotirao na mid i pokušavaju da uzmu tu kulu, ali Ryze, pošto nema previše AP-a, nema jeli previše AD-a, nije toliko dobar što se tiče uzimanja same kule i naravno treba će i malo više vremena da pokupe tu tier 1 na midu. I dalje, 1-1 u kulama, game veoma blizu 1500 golda razlike deli ova dva tima, tako da veoma neizvesni. Da, ti 1500 golda apsolutno ništa ne znači u ovom delu igre. Jednostavno, Electrizing se zapravo jako dobro drži na toj Caitlyn, a znamo da ako dođe do trećeg itema, Hurricane Infinity i onda Rapid Fire Cannon, može da postane zapravo jako, jako opasan i taj, iako je Jhin Lethality, AD carry Caitlyn je previše, previše opasna kada udara tri mete i sve i krituje mnogo. Da, ali uglavnom vidimo Partizan čiji botlane igra poprilično pasivno. Periša zajedno sa Electrizingom, nisam siguran koliko killova, ali čini mi se da ni jedan tokom od čitavog starta FCS-a nisu uzeli na botlane. Uglavnom igraju malo pasivnije i žele da odigraju onako siguricu više nego da bi igrali agresivno. Imamo malu pauzicu, kao što možete vidjeti, nekome laguje ili je to samo izgovor zato što je neko loš. Nećemo saznati, ali pauza je tu. Da, vidimo malo pauze i kao što smo rekli, ekipa Partizana ove popravili su se malo definitivno, vidimo da su vežbali Team Reject koji takođe veoma solidno igra, imaju dobre kompove i sa jedne i sa druge strane i
upravo o tome smo pričali. Sada dolazimo do dela FCS-a gdje je svaki bod jako, jako bitan ekipama. Kao što znamo, posljednje dvije ekipe u FCS-u će ući u taj relegation gdje će igrati protiv novih challengera koji, ako izgube, više ih nema u FCS-u i onda će postati sljedeći gatekeepers. Tako da, moraju se paziti i opet, svaki bod ovdje, svaki game jako, jako bitan. Team Reject za sada deluje mnogo jače u ovoj partiji. Partizan sa X-Nicijem deluje kao da ne znaju baš kada da rotiraju na osnovu blue buffa i red buffa, i videli smo sada gube blue i konstantno gube taj pritisak na donjoj strani džungle. X-Nici je zamijenio KSA 9999 i na kraju njega je zamijenio, tako je. I deluje barem za sada kao da i dalje moraju da rade na toj timskoj igri, da imaju tu neku komunikaciju da bi X-Nici znao kada treba da dođe i da pomogne svom timu, jer ovako za sada deluju malo raštrkano na sve strane i Team Reject je poprilično bolji u samom early i mid game. A da li bi ti, Sajna, mogu da nam kažeš šta to znači da će biti sljedeći gatekeepersi? Ko? Pa tim za koji si rekao će biti sljedeći gatekeepers. Ko je taj tim? Pa koji će da ispadne. Upravo tako. Uglavnom, čitava pointa će tu, kao što smo rekli, jednostavno, ekipa koja je izašla iz FCS-a, znamo da su se raspali kao ekipa, neki od njihovih igrača završili na junior kupu, neki od njihovih igrača više ni ne igraju, tako da, jednostavno, ne želite ispati iz FCS-a, liga samo raste i želite biti tu, želite napraviti ime od sebe. Opet, ne zna se ko će biti te dve challenger ekipe, tako da jako lako može doći neko koji je veoma kvalitetan, kao što smo vidjeli, čak i Evolution Online koji je došao kao nova ekipa, kao mlada ekipa, uzeli su game od ekipe X25 koja je bila 10-0 u prvoj sezoni. Tako da, ostati zadnji ili predzadnji u stvari na kraju druge sezone može biti jako loše po ove timove. Fatalno mogli bismo tako da kažemo. Fatalno i plavo. Tako nešto. Ulazimo u game. Razumem. Vraćamo se nazad. Karma ovdje rutuje Nautiliusa, ili Nautiliusa kako bi bilo pravilno da se kaže. I sada plava ekipa izgleda će se grupuje da uzmu tog Cloud Drake-a koji će im pomoći oko rotacija i definitivno nije nešto previše bitan, ali naravno sve što je džabe i Bogu je drago. Čudna malo odluka sada od Partizana, šalju konstantno na side lane-ove X-Nici ovdje i vidimo da već u 18. minutu ima 130 CS-a sa Gravesom u džungli, tako da naravno i dalje poprilično dobro s obzirom to da je Graves jedan od retkih džunglera kojima to mnogo znači i sami creepovi mu naravno daju što je brži mogući taj power spike kada završi više od 3 itema i builduje i lethality naravno, a i dovoljno svih itema koji mu trebaju da bi mogo da probije i tankove, a i squishy mete, tako da Lethality je spreman, uskoro završit će Yomuz, a kasnije pretpostavljam da će biti neki Edge of Night 2, tako da će moći i da se izvuče iz nekih loših situacija. Naravno, i kada pričamo o samim buildovima, kao što vidimo ovdje Nidalee, uzela je cooldown reduction boots, uzela je Sheen, tako da nećemo vidjeti tu, da kažemo, redemption heal Nidalee, već jedan malo veći carry build, najverovatnije Lich Bane kasnije, eventualno možda čak vidimo neki Iceborne tanki Nidalee, ali ne vjerujem da je to više toliko dobro, tako da najverovatnije full up Nidalee. Da, slažemo se, nije ipak ovo neki Kolamax fanboy, ovo je svoj čovjek, nije neki no name Nidalee. Vidimo sada dive na top lane-u, Migi ovdje uhvaćen u room prison od strane Erjona koji sad pali Ghost i pokušao da ga stigne. Migi ne može ovdje da pobegne, lepo je tanko Darkrai, pojavio se i haotični otac da spremi damage koji ide putem plavog tima, ali nije ni bio potreban i uzet će ovaj turret. Da, i dalje na bot lane-u čini mi se da će prvi uzeti red side, tako da Partizan može da nastavi da pušuje i oni će biti prvi koji će uspjeti da uzmu tier 2 kulu. Veliko je sada pitanje na tome gdje će Korki da se okrene, da li će Boško otići na, da li će to jest nastaviti da pušuje mid lane. Dobar ulti od Gina da wave clearuje ovdje bot wave, blokuju X-Nici Electrizing, pamet odluka od njih i to će biti na kraju tier 2 na botu za ekipu Partizana, dok na top lane-u pada tier 2 od ekipe sa ekipu Tijuča. Ali dosta sporije. Dosta sporije i da, solidan 3 dalje Team Reject će biti poprilično srećan povodom toga, imaju 2000 goldida i naravno 2 kila prednosti. Sada je pitanje kako će se i dalje razviti ovaj game. Dragon i dalje down, Baron se sponovo, ali ne vjerujem da ćemo to vidjeti, mislim da je prerano za ovaj game. Nici vidimo jako, jako dobar čovjek, pomaže Džinu da uzme Raptora, to je uvijek lepo. Nije dobro imati neprijatelje u životu, Nici to razume. I sada se Partizan polako povlači. I ne mogu više da siđuju taj mid lane, približa si John, tako da Partizan mora malo da se povuče, da razmisle šta će dalje da rade, da li će da pokušaju da pošalju Migija da vrši neki pritisak na top lane-u dok ostatak pušuje mid.
Ne znam, ali za sada izgleda da moraju da depaju mid koji ne vrojem da mogu da odbrane. Migi ide back i ima spreman TP za neki flank ukoliko se za to odluče igrači ekipe Partizana. Ali svejedno ipak će se samo povući i izgleda i Nami, a i Graves idu back, tako da... Ne, ipak Graves, ne, tako da Nami želi samo da ide back, ali bit će fight oko blue buff. I sad ovde niće uhvaćen, veliki damage prima i da li će Boško biti rutovan, neće. Chaos blue dead, buff? Neće biti u range-u i sad Dark Cry uzme blue buff, Boško je želeo taj blue, ali sad nema Valkyrie, evo ga Taxi, Milka i John su tu, flashuje se John, Boško pada. Da li će ovde biti Hunter pasti, gleda oće, Electrizing ima red buff, ima Hurricane, i ovo može biti jako dobro za Partizan. Niće uzima jedan kill, ako Electrizing ostane dobro pozicioniran, ovo će biti fantastično za njih. Dark Cry ne može da izađe, u stvari može izgleda da izađe, dok gore vidimo 2 na 2, Periša pada, pada i Chaos Dead, Migi sada Yuri Johna koji je jako low, Electrizing pada, Nipsi pada, Jose je kill, ali dobije shield i ne može ovde Migi da uzme još jedan za sebe, jako je low i evo ga Dark Cry neće pogoditi taj taunt, ali Migi pada. Fenomenalan play i vidimo Johna da pokazuje upravo ono šta Ryze može da uradi ako ga ostavite na miru u team fightu. Odličan, odličan damage i sada 5-0-2 na tom Ryzu, fenomenalno za Team Reject. Velika greška takođe od Xnicia koji se odlučuje da baci njegov quick draw sa E, uleće odmah u range Migija koji je već imao jedan stack od spell fluxa na sebi. Ryze bacio još jedan, raširio to na obe mete i na kraju samo bacio jedan overload i dealovo ogroman damage, na kraju pada Xnici koji tek sada čini mi se završava njegov Edge of Night, tako da loši teamfight ovog puta za Partizan, iako je delovao poprilično dobro u samom startu, na kraju i Electrizing pada koji je bio glavni resource damage-a sa strane Partizana. Možda je bilo pametnije da i ostatak Partizana čuva Electrizinga, da išao sa njim da ubiju Dark Cry-a i onda da se zapute na ostatak tima, zato što videli smo da je Team Reject bio u džungli Partizana, tako da nisu mogli tako lako da se izvuku odatle. Da su ubili Shen-a, Electrizing bi još uvijek imao red buff, bio bi onako na malo više od pola health-a i mogu bi da nastavi da se bije i John i Dark Cry, ne Dark Cry, nego ko je bio još sa njime, i Chaos Dead, ne bi bili u mogućnosti jednostavno da odgovore 2 na 3. Naravno, ali ovde veoma jednostavno vidimo razliku, ovde će Periša biti u problemu, baca flash, verujem da će biti možda ok ako Karma ne uspe nešto, ne. Razlika između AD Carry-a i jednostavno taj early power spike lethality build-a koji je toliko moćan sa druge strane, Electrizing, da, imao je te free basic attack-ove, ali kao što vidimo, Hurricane i Infinity Edge nije gotov i to je bila ključ tog team fighta gde Caitlyn jednostavno nije mogla da uradi dominio damage. Unić ovde veliki damage prima, daj ovaj će ovo Johnny, Johnny dominating, nici ovde istupljen, Edge of Night mu apsolutno ništa nije značio, Dark Ride dolazi sa leđa Bošku, evo ga taksi i dalje će John uhvatiti nekoga, teleportuje se, pali Ghost, ali ne stiže ništa, sad prima veliki damage ovde zapravo od Boška koji sada želi kill, Yuri baca taj Phosphorus Bomb ako se ne varam i ništa se više od toga neće desiti, plava ekipa će sada izrotirana na Zmaja i da se povuče verovatno. Da, vidimo sada Team Reject, kao što si rekao, kreće na tog Zmaja, nismo videli trenutno koji je Zmaj, to će biti Infernal, tako da savršen Zmaj, pogotovo kad imate Gina u timu, ali za sada Partizan polako prilazi tom Zmaju, razmišljaju da ga kontestuju. Ne žele da daju Infernal Zmaja za džabe, ali nisu tu ni Nici ni Boško, tako da neće moći ništa urade povodom toga, ne žele da engageuju 3 na 5, nije to pametno, ali Migi ovde hvata Dark Cry-a koji je sada u lošoj poziciji, evo ga lep ulti od Periša, pogodit će Chaos Dead-a, 2 ulta na Chaos Dead-a, da li to bilo pametno od strane Partizana, ne verujem da jeste, Migi ne može više da tankuje, pašće ovde, Johnny je godlike, nastaje se sad chase tima Reject, ali će ipak odlučiti da se povuku, ne žele ništa da rizikuju i ovo je kill za Team Reject i Infernal Smite. Gde je Xnici bio tokom čitavog ovog fajta, je veliko pitanje. Tek sada je došao, aha, mrtav je bio, ok, hvala ti. Tek sada je došao, došetao se malo kasno, velike greške od strane crno-belih jer su holovali Migiju da engageuje fight iako Graves nije bio ni blizu i na kraju malo loši trade za njih, gube Infernal Drake-a, to jest Partizan dobija prvi turret na mid lane-u, ali sada kreću neki pingovi oko barona, iskreno ne verujem da imaju bilo kakve šanse da završe tog barona, jer Shen ima spreman TP, a vidimo upravo sa gore strane da je tamo jedan ping war, tako da Partizan zna šta se dešava i crno-beli se povoči. Bitna stvar koja ne znam da li ste vi primetili ili sam ja samo malo čudan, jeste da Graves, tačnije Nic je pobjegao tureta i dobio samo 100 golda od tureta, nije dobio taj gold ako si u blizini tureta i to je velika greška, ostaje kripovima da unište tu kulu i toga je koštalo... Mala greška.
Pa, ne, malo veća greška. Malo veća, eto. Malo veća greška, ima 175 kripova, ali tako da odbiješ te parice od tureta jednostavno nije baš pristojno. Da, ne toliko idealno. Vidimo sada Team Ridge koji čisti ping pad oko barona i kao što smo rekli, trenutno malo prerano za tog barona, ne želite napraviti veliku grešku jer ako ovdje trojate u 25. minuti, izgubite barona i budete aceovani, veoma lako Team Ridge može izgubiti ovaj game. Znaju da su dovoljno ahead, šalju Darkraja u sideline gdje će izgleda Korki probati da ga ubije. Taj Boški ima dovoljno damage da ubije Shen'a koji je dva levela veći. Jednostavno Darkrai previše tanki, ali 7-0 Ryze previše zastrašujući izgleda trenutno. Ne verujem da Partizan ima odgovor na to. Videli smo koliko Migi biva istopljen kada uskoči u taj backline. I sada ovde da će biti 2-1 situacija Migi Yuri Darkrai, ali Boško je zauzet, okupiran je ovde uzimanjem blue buffa, ali John ga hvata i istopljen je ovde Boško, baci se Valkiru preko zida i flash. Ali bolje sprečiti nego lečiti. Da. Da, vidimo da je bacio flash, bacio je naravno i taj exhaust. Sada Partizan zna da je Korki u bazi i to im omogućava da krenu na tu tier 2 kulu na botu koja je već bila dovoljno low. Kupe to, povećavaju taj global lead i sad se rotiraju nazad ka midu. Da, totalno. Totalna dominacija, vidimo da dolazi i Real Warp, tako da mogu da idu na mid lane, da dođu u pravo vrijeme, uzimaju tier 2 na mid lane-u također. Electrizing ne može nešto mnogo da uradi čak ni u ovom dijelu igre jer Shen je vrlo tanky, dok sa druge strane 7-0 John je najveći problem za Partizan. I crno-beli jednostavno, ukoliko žele da engage'uju, moraju brzo da sklone Ryze'a koji je već sada također poprilično tanky i kreće fight. Ali John ovdje previše samouvereno uskače, 1-5 i bit će ovdje istopljen, ali previše shieldova dobija, pada ovdje shutdown za Boška, Darkrai, zone 4 člana crvene ekipe i oni sada jure, žele ovaj kill, Nici ima crveni buff, ne pogađa svoju bombicu i Deadly Flourish je također promašiti, ali ovo je zapravo okej za Partizan, uzeli su jedan kill na jako bitnoj meti, sada Milka pokušava da pogodi nešto, ali izgleda da mu ne ide, tako da izbacili su ga iz jedinice. Izbacili su ga iz jedinice, 0 bodova Milka. Da, nije pogodio apsolutno ništa. Vidimo sada Partizan koji možda osjećaju da mogu da krenu na tog barona. Vidimo da je, da, teleport kreće, Mythic Hunter je tu, tako da Reject možda ima odgovor na ovo. Ovo je jako riski i jako zanimljivo. Darkrai se također TP-oje i sada ovo je velika, velika greška Partizana. Darkrai neće pogoditi taunt, ali barom previše damage-a radi. Nici je jako low, da će preživjeti. Oči izgleda Electrize sada sljedeća meta za Darkraja, ali sa hirurškom preciznošću Darkrai skače tauntom, pogađa X-Nicija i ubija ga. I dolazi Mythic Hunter da pomogne svom saigraču. Periša je dobar spear. Umorio se Periša ovdje u sred fajta. Migi će pokušati da povine, ali ništa od toga. Preskače Milka preko zida i ovo je možda baron za plavu ekipu. Da, imaju Darkrai, imaju tu save zonu i sigurno mogu da istenkaju i naravno da ubiju tog barona, tako da velika greška ekipe Partizana koji su osjetili da im se polako vraća prednost, napravili smo nekoliko killova, hajmo na baron da snowballujemo, ali kao što smo vidjeli to definitivno nije bila dobra odluka. Darkrai je fenomenal teleport. Aha, nije bila dobra odluka. Definitivno nije bila dobra odluka. Darkrai sa odličnim teleportom dolazi u taj baron pit, ne samo da sokuje ogroman damage, već i radi dovoljno damage sa tom Titanic Hydrom i sa tim Sunfire-om, tako da sada Reject fenomenalan u ovom game. Da, velika greška Partizana, zatvaraju sami sebe u ovaj baron pit i na kraju, s obzirom na to da nisu mogli nigde da pobegnu, Team Reject jako ima taj handicap, ako bi mogli tako da nazovemo Mythic Hunter ovdje, s obzirom da igra Nidalee, u teamfightu jako slab, čak i kada pogodi spear i spusti protivnika jako low, ne može tek tako da uleti jer vidimo koliko je squishy, ima zonju s druge strane, tako da opet vrlo lako može da ga brstuje ekipa Partizana i baš zbog toga mora da bude jako pažljiv kako želi da engage'uje. Ali uprkos tome, Partizan, velika greška, gube barona i gube taj neki lead koji su stvorili, ako tako možemo reći, tako da jedan korak napred, dva koraka nazad. Tako se kaže u narodu, koliko sam ja čuo i vidimo da 8 stakova na Dark Sealu će definitivno Mythic Hunterovom full AP buildu dobro doći i on postaje sve jača i jača mačkica, tako da mora da se pripazi ovdje Partizan, ta koplja više neće biti samo onako lepa animacija, već će biti i opasno za njih. I zmaj se sponuje za 15 sekundi sada upravo, koje li je to zmaj, možda će odgovarati timu Reject, možda neki Infernal lopao, pa to je još jedan Infernal Drake, tako da četiri zmaja, jedan Mountain, dva Infernal, jedan Wind koji nije nešto pretrano bitan, savršeno im idu u korak. Naravno, čak i taj Wind
s obzirom na to da Reject ima odlične rotacije, Vinče i malo pomoći, ali dva infernala će biti ključ. Nidali pravi taj full AP build, imaće još više AP-a i naravno Jin koji vidimo da ima 466 attack damage-a trenutno i naravno ima samo 3 itema, tako da još dva slota, što više game napreduje, imaće još više AD-a. Team Reject zaista solidan game. Da, poprilično dobra rotacija za sad od njih i vidimo da će imati naravno malo problema s obzirom na to da će morati da siđuju protiv Caitlyn koja ima te trepove, tako da je vrlo važno sada na Electrizingu da proba da se rotira na vreme, kreće package na potlaku. Ali evo ga Božića ko baca taj package, velik damage prima od Johna, John dobije još jedan knockup, nisi pokušao da ga one shotuje, ali John preši shieldove healova, dobija veliki damage, radi nastaje se ovaj fight, John uzima jedan, John sada se okreće na Electrizinga, Darkrai je rampage, ubija Electrizinga, Migi ovde pada, nastavlja se agresija Team Reject, ali Partizan više nema odgovora. Darkrai sa savršenim flash tauntom ovde, u stvari sa taunt flashom, verujem da je zakačio 3 mete. Je li to bio hiruški precizan? Hiruški precizan taunt flash koji je pogodio 3 mete i John koji jednostavno ne može da umre. Kao što smo videli, ekipa Partizana zna, ok, John je ključ, veoma je nafidan, igra Ryza, ima boy staff, moramo da ga ubijemo, ali kako, pored Nidali, pored Karme, pored tog silnog shielda, on jednostavno neće pasti i Team Reject ovde uzima game broj 1. I ovo je vratno game broj 1, kaladio bi se čak da je ovo game broj 1 za Team Reject, ali zašto je Team Reject ovako bio dominantan u ovom gameu, pa saznat ćemo u analizi. Evo nas nazad, dragi gledalci, završen je i ovaj game i Team Reject je odneo pobedu sa 1:0 protiv Partizana. Imali smo nešto spori game, u početku delovalo je kao da su poprilično izjednačeni, međutim onda Partizan je izgubio tu nit i sve je otišlo u korist Team Reject. Izgubili su nit života. Može se reći. Složio bi se. Hvala. Jednostavno, lepo je krenuo Partizan, jako je bilo izjednačen game, ali što je više game oticao, to je Team Reject bio opasniji. Uzimali su killove, uzimali su objektive, tako da jednostavno Partizan nije imao odgovora. Nije imao odgovora. Nije imao rešenje. Gde je to krenulo tačno naopako za Partizan? Najveća greška je bila oko samog Dragon Fighta kada se dogodio.
malo previše forsovani fajtovi od ekipe Partizana i ako uspeju da uzmu bilo kakvu prednost koju stvore, nije bilo dovoljno. Videli smo kada je Nidalee sama čekala i dobila ulti od Chena, odmah engageovala, skočila preko zida i znala je da će moći, naravno na osnovu toga da uzme par killova, tako da vrlo lagano ovde Team Reject odnosi prvu pobedu i mislim da će u sledećem meču definitivno Team Partizana gledati da banuje Chena, a možda i neke druge pikove, jer definitivno ne žele da igraju sa nekim standardnim AD carry-om protiv Vitality. Da. Čoda, da li ti vidiš povratak Partizana u narednom gameu? Pa, iskreno da kažem, ne. Ne. A dobro. A šta treba da se desi da se Partizan povrati? Šta treba to da urade da izmene? Da izmene igrače. šalim se. Trebali bi najviše da izmene same pikove i naravno ne mogu da uzmu tek tako Gravesa, nadajući se da će doći do nekog late gamea i da će moći sa tim farmom da urade nešto mnogo. Shen top lane-u mnogo, mnogo jači ovog puta i naravno sa ekipom, ostatkom ekipe Team Reject su uspeli da drže sve te rotacije, tako da definitivno bih gledao najviše da posavjetovo, to je Partizan, da proba da promeni cijelu tu neku strategiju oko ovih van meta pikova, ako tako mogu da ih nazovem. Da, dobro, hvala. Bako, ko je bio MVP ovog gejma? MVP ovog gejma definitivno možemo se složiti da je bio John, koji je apsolutno demolirao protivnike. Ogroman damage radio, savršeno se pozicionirao. Jednostavno, Migi, koji je bio, da kažem, najjači član Partizana, bio je istopljen kada uleti u taj backline. Tako da, John je definitivno zaslužen za pobedu Team Reject. Jeste, to si u pravu. Evo, vidimo i statistiku Johna. Dakle, sve smo rekli, Partizan je nekako težak je taj povratak. Momci moraju još da se trude, jer prosto taj mlad tim koji, očigledno, još uvijek nije uspeo da se Da stane na noge i da se bori ono, prsa da prsa sa ostalim. Da svi točkići legnu kako treba. Da, mnogo, deluje kao da mnogo pasivno igraju u nekim trenucima, a u nekim trenucima kao da kada žele da engage-uju, opet su jedan korak pozadi i te neke stvari se prenose sa lina kasnije i na mid game i na team fightove i baš zbog toga vidimo velike greške u komunikaciji, samo i Migi je čak bio dive-ovan par puta, a nije imao nikakve šanse da preživi s obzirom da je situacija bila 3 prema 1 čak, tako da te neke stvari moraju da isprve i na osnovu toga da probaju da pređu u late game i onda da naravno pobedu partiju. Dobro, Čoda, pre nego što pređemo u naredni game, kaži mi kakva ti je slika nakon i ovog gamea o momcima koji dolaze iz Hrvatske i Team Reject, kako ti sada da deluje? Team Reject, poprilično solidna ekipa i dalje, imaju oni neki sitni grešaka što se tiče samih rotacija, ali vrlo, vrlo dobra ekipa i verujem da će moći da budu pa čak i u top 4 na kraju sezone. Dobro, lepo, onako snažno veruješ u Team Reject. Uđimo u naredni game polako i da vidimo da li će Team Reject uspeti da odnese pobedu sa 2 prema 0 ili će Partizan ipak uspeti da se povrati u narednom game.
Da li će crno-beli sada na plavoj strani imati više sreće i da li će uspeti da odnesu pobedu protiv tima Reject? Ostaje nam samo da saznamo kad uđemo u Champion Select. Da, ekipa Partizana ovde juri svoj prvi win u FCS ligi i prošli game je bio najbliže su došli do toga, ali kao što smo videli nije ni to bilo dovoljno. Odličan team comp, fenomenalan pil oko Johna koji je, kao što smo videli i u samoj analizi, fenomenalno odigrao, ali ne trošimo vreme, upadamo u Champion Select da vidimo kako će se ovo odigrati. Tako blizu, a tako daleko. Da li možemo tako se izrazimo? Ja mislim da možemo. I vidimo odmah Partizan banao je tog Shena, pametna odluka od njih, znaju tačno da je Reject vežbao sa njim, istražili su protivnike i ovog puta malo kasno, ali opet bolje ikad nego nikad, bravo. Mislim sam dođeš da me pokriješ, ali ti si otišao sa nikad nije kasno, dobro, i to je nešto. Partizan banao je Shena, sa druge strane Reject ne banao i dalje ništa, želi još da razmisle o svojim banovima. Mislim da će ovo najvjerojatnije biti sada poprilično laka partija za Team Reject, to jest laka ova pick i ban faza jer imaju crvenu stranu, tako da najvjerojatnije ti OP pikovi Camille, LeBlanc, Rengar, Kha'Zix, neki od tih standardnih banova, jer realno gledano sa strane Partizana ne vidim nikakav target ban koji bi puno značio. Da, ali također jednostavno Reject mora da razmisli šta želi da ostane otvoreno, pošto kao crvena strana ne možete banovati svakog OP pika, samim tim nešto moraju svesno da daju Partizanu i moraju da naprave tako da i njima ostane nešto dobro, jer ako samo jedan broken pik ostane, Partizan će imati jedan veoma lako odgovor šta da uzmu, a Reject neće imati šta da uzme za uzvrat, tako da definitivno gledaju da banuju neke stvari, ali opet da ostave još nešto pored tog first pika za sebe. To je dobra filozofija, kolega, i složio bih se sa tobom. Čekamo sad da vidimo prvi ban tima Reject, jako mistično, i evo je ta LeBlanc, Varus takođe isključen, i sada Partizan opet ide na istu taktiku, samo što su ovaj put skapirali da su prvi pik i da će moći piku ili Talit i Adi Kerija. Isključili su Varusa, Genie open, ciljeno to da Electrizing ode na tog Gina, Jace banuje tim Reject jer ne želite baš da dozvole Migiju da igra Jace-a, jer kao što smo rekli, Migi je carry igrač, tako da prijemu taj Jace. Da, videli smo Migija koji je nekoliko puta igrao Jace i pokazao upravo zašto ga ekipe banuju. Verujem da je izgubio jedan game, da je dobio tog Jace, ali opet to je bilo protiv neke mnogo, mnogo jače ekipe, tako da i dalje sasvim solidan ban. Vidimo Partizan ovde banuje Lee Sina. Kha'Zix je dalje ostao otvoren, Rengar je dalje ostao otvoren, on je ipak cijena Lee Sina više od ta dva pika, tako da jako interesantno. Team Reject će za posljednji ban ostaviti Maokai-a. Verujem da je najveći razlog tome baš da bi namjerno ostavili otvorene i Rengara, a i to Kha'Zixa, i tako da sada imaju više opcija na stolu i naravno više ponuda. Šta je također vrlo važno je to da Partizan ima prilike za Migi da uzme Camille, a Migi uglavnom voli da igra te carry, tako da im poprilično bi im odgovarao taj pick. Vidjet ćemo da će se za to odlučiti i čime će odgovoriti Team Reject. Da li Migi igra Kamilicu ili više voli Nanu, saznaćemo jako brzo jer prvi pick imaju, ima tačnije Partizan. Očekujemo, kao što rekao Camille, Camille, bravo kolega, svaka čast, ali sada su otvoreni Kha'Zix i Rengar. Tako da očekujemo ta dva pika, također Jin je otvoren i moguće ćemo vidjeti možda Kha'Zixa i Jina kao prva dva pika za Team Reject. Da, najverovatnije Partizan ovdje se nije osjećao primoran da pika junglera, pošto kao što smo rekli i Kha'Zix i Rengar su otvoreni. Ako Reject uzme jednog, oni će samo uzeti drugog, ali kao što smo rekli, Jin je ostao kao posljednji i jeli drugi Litality AD carry koji je otvoren, tako da sigurno ovdje Jin. Pitanje je šta će uzeti pored toga, najverovatnije Kha'Zixa, verujem da ga malo više cijenim ja lično, ali opet zavisi, evo, oni malo više vole Rengara. Šta vole od priloga, to je dobro pitanje. Baš tako. Čudna malo odluka svejedno od tima Reject, s obzirom na to da je Partizan sam sebi napravio zamku, banovali su Varusa, first pickovali Camille. Iskreno ne volim da vidim taj Varus ban ukoliko nećete da first pickujete Jina, iz razloga što sami sebe ostavljate na opcije za slabije AD carry-e poput Ashe, poput Caitlyn, poput Ezreala, ali ovog puta Team Reject opet ne uzima Jina i sada Partizan ima priliku da uzme M jakog AD carry-a i da budu naravno u velikoj prednosti, a i također da kantoruju Mazahara. Pa sam htio da kažem Lulu, ali oni svejedno uzimaju, Hacker ima i Lulu, tako da i dalje Jin ostaje otvoren. Izgleda da Nici ne igra Kha'Zixa, da se ne osjeća sigurno na njemu, tako da Kha'Zix neće biti pikovan. I ovo je sad zapravo bitna stvar. Kha'Zix nije pikovan i džungleri su uzeti, tako da Kha'Zix neće biti banovan ovaj game. I to otvara mogućnosti za neke druge banove, malo da kažem čak i nebitnije ili
target banove. Tako da, sasvim moguće će Team Reject ciljati na tako nešto. Da, Genie je dalje otvoren, što je jako, jako interesantno. Vidimo da ni jedna ni druga ekipa to ne uzimaju, ali, kao što smo rekli, ta Fiora, verujem da je protiv Rejecta bila banovana skoro svaki game i konačno ćemo jeli vidjeti Dark Alien na topu koji igra svoju carry Fioru. Pokazao je da, iako su FCS-u do sada, prije ove serije, imali samo jednu pobedu, da je veoma, veoma kvalitetan top laner. Da, da. Fiora je smatrana kao counter za Camille iz razloga što je vrlo dobra u duelima. Drugo ime Fiora je The Grand Duelist, tako da svaki put kada Camille želi da engage-uje, Fiora će biti poprilično srećena sa tom odlukom i može odmah da baci njen ulti The Grand Challenge kasnije, naravno i na osnovu toga da se bije, da prokuje, što je vrlo lakše jer se ulti uvek nalazi u tom uskom prostoru, tako da može lakše da prokuje te vitale i da se bije. Jedina možda prednost kod Camille je ta što će svaki put dobijati taj physical damage shield i evo sada krećemo dalje, vidimo odmah AD carry banove. Jin sad banovan, tako da nijedan Lethality i AD carry neće biti open, Team Reject neće biti u mogućnosti da pikuje sada Jina, Caitlyn je isključen od strane Teama Reject, isključili su Ryza, tako da neće ga pikovati ovaj game. Ovo je sad jako zanimljivo. Ja iskreno nemam pojma šta će ovi timovi sada pikuju. Ja sam se zaista nadao da ćemo vidjeti Ashban i Ezreal ban. I onda bi najvjerovatnije vidjeli neku Adesu Raku na botu, pošto ništa drugo nije ostalo. Tako da, da, jednostavno, baš sam se nadao, vidjeli smo već dva AD carry-a koji su banovani, Varus je također banovan, uklonili su Yes, tako da jedna ekipa će dobiti Ezreala, a druga ekipa će... da, bukvalno, nemaju što drugo da pikaju. Druga ekipa će igrati Jarvan AD carry-a. Ili će letati banane po čitavom botlanu. Sada ćemo da vidimo Sivir. Sivir je opcija koja je ostala otvorena. Naravno, odličan sa Rengarom jer taj taj moment speed kada baci Overhunt, a i sa Fiorom takođe, jer omogućava taj dodatni moment speed da Fiora lakše može da se kreće i da prokuje te vitale. Partizan sada, najverovatnije ćemo vidjeti neki Ezreal pick i dalje. Moguće je da ćemo vidjeti neku Vayne, Draven. Ili Draven, takođe Draven Welcome je solidan sa Draven. Da, moguće, moguće kolega, slažem se, ali sad je pitanje, opet, imali smo ovo pitanje ranije, da li je on the hunt ili on the mythic hunt? Aha. Uglavnom, vidimo nešto što nismo videli celu drugu sezonu FCS-a, a to će biti Tristana na poziciji AD carry-a. Dobila je mali buff, verujem da je Q traje 2 sekunde duže od 5 do 7. Da li je to dovoljno da je vrati u metu? Verovatno ne, ali vidjet ćemo kako će to proći Partizanu. Interesantan pik na botu. Da. Da, sitan buff, ali Electrizing je igrač koji je poznat po Tristani i igrao je vrlo često u samoj sezoni 6. uz pomoću koje je dosta uspio da se climbuje u solo queue, ali vidjet ćemo da li ćemo to sada značiti za ovaj meč. Naravno, Tristana i Lulu, odličan kombo iz razloga što Lulu kada baci W na nekog od svojih saigrača, daje mu attack speed, tako da će to mnogo značiti u samom late gameu kada dođe do tih većih itema poput Infinity Edge-a i naravno kasnije Runus Hurricane i ostalih attack speed itema. Ja se nadam da ćemo vidjeti neku Kalistu, to je bilo stvarno jako zanimljivo. I sada Quark je pikovan za mid lane od strane Teama Reject, tako da John će igrati na Quarku, vidjeli smo ga da igra Quarku ranije. Ima onako malo diskutabilne package pleve, ali opet zna da igra Quarku, lepo ga igra, tako da poprično siguran sa ovim pikom. Da, iskreno, posle tog prvog gamea gdje je John odigrao fenomenalnog Ryza, dati mu Quarkia nije mala stvar. Kao što znamo, Quarkia od kad je Apto počeo da igra to na jeli njegovom serveru, verujem da imao 44-0, tako nešto skoro u solo queue, ljudi su to videli, počeli su da igraju Quarkia, uzeli su taj exhaust i jednostavno sa mix damage-om nije toliko lako igrati protiv njega kao bilo koji frontline. Ne možete tako lako kupiti jedan item i reći ok, Quarkia mi sad ne radi damage jer on krituje, radi magic damage, radi physical damage, zaista nema previše odgovora na Quarkia. Da, ali jako interesantno sa druge strane team comp od Partizana i sviđa mi se kako su ušli u ovaj picky man phase, opet nisu išli toliko ka tim meta pikovima, ali i dalje, ukoliko Hekarim uspe da uzme par killova u samom early gameu i dođe do tog Trinity Force-a, što je prije moguće, svaki teamfight će kasnije ići u korist ekipe Partizana i Crnobeli će svaki put moći da engage-uju, jer Lulu može da isprati Hekarima sa njenim ultijem i naravno, jako je teže ubiti Hekarima, a naravno, healthy mu dosta znači. Naravno. Složio bi se sad. Složio bi se sa tobom, kolega. Potpuno imate pravo. Ono što ću ja da vidim u ovom gameu jeste da Lulu baci speed na Hekarima, Doriana baci speed na Hekarima, da Hekarim kupi Yomu, Talisman of Ascension, Deadman's Plate i Righteous Glory i da one shotu nekog.
Wow, da bude veoma brz. To je neki tvoj blitzkrieg build u stvari. Dobio si flashbackove od blitzkrieg-a. Jesi desno da su okej? Ali vratit će nam se baka za par minuta. Svejedno, vrlo dobar team comp, kao što sam rekao, od Partizana i mislim da će sa ovim pikovima, ako krenu i ako dođu do ligi, moći da budu poprilično sigurni u samim teamfightu. Da, i vidjet ćemo kako će proći ta Camille na top lane-u, kao što smo rekli, Migi jeste fenomenalan igrač, ali sa druge strane Darkrai je dobio svoju Fioru, tako da sigurno, možda čak ćemo vidjeti 1-1 killove, nešto što ne vidimo toliko često, osim ako to nije Hriša na topu, tako da agresija sigurno na tom top lane-u, i jedan lane koji veoma lako može veoma brzo dode na jednu ili na drugu stranu, jer znamo da i Camille i Fiora ako dobiju 2 killa u lane-u, to je otprilike kraj. Tako da džungleri, gankujte vašim top lanerima, pogotovo kada igram Yasuo. Pogotovo kada se nalazi game u ovakvom nekom gustom matchupu, a mi nadam se da ćemo ući uskoro u taj prvi game i naravno gledat ćemo, baš dosta ćemo gledati taj top lane matchup, jer Fiora i Camille konačno onako nešto zanimljivije, osim dva tenka koje se udaraju cijel dan na top lane-u i... Izvinite kolega, vi želite da kažete da Maokai protiv Nautilusa nije zanimljiv matchup? Pa, iskreno ti kažem, trvo protiv čoveka koji je izašao iz te neke morske površine. Više bih volio da gledam neku Camille koja ima, maha se tu na nogama spremna dok Fiora ide sa tim nekim mačem i došla je spremna, istrenirana. Da li je igla jača ili Makaze? Vidjet ćemo, sve nas to interesuje. Ali opet, to su, kao što je kolega sa moje dalje desne strane rekao, carry top laneri, kill 2 će definitivno presuditi taj top lane ako džungleri odluče da se malo fokusiraju na taj top, a pogotovo ako se dogodi neki solo kill, to je apsolutni snowball u jednu stranu, jer neće biti džunglera tu da uzme XP od kripova, već će sav XP i od killa, već će sav XP ići na tog lanera koji će definitivno dobiti level prednosti, a možda čak u nekom trenutku i dva. Da, i što se samog matchupa tiče, kao što je Čoda rekao, iako se Fiora zove Grand Duelist, jeste u stvari ahead u tom matchupu, jako interesantna interakcija, taj hookshot koji Camille ima je veoma telegrafisan, znači pokazuje da će da te stanuje, samim tim Fiora veoma lako može da upali svoj riposte i može da stanuje Camille nazad. Tako da, taj matchup zaista ide u korist Fiore. Ako se džungleri nađu negde na topu, jednostavno se uklone odatle jedan na jedan, verujem da bi tu Fiora morala da dobije. I pored toga, kao što smo rekli, Darkrai je, možemo reći, njegov omiljen pik, pik na kome je trenutno najjači, konačno može da ga igra FCS-u, tako da, da, veoma sam uzbuđen da vidim šta Ridgeog stvari može da uradi. Šta mi se sviđa ovdje kod Partizana je taj pik i Camille, a i hekarima, tako da mogu da ulete vrlo lako u sam backline. Možda jedina mala lošija strana ovog team kompa je to što opet i hekarima i Camille nisu full tankovi, tako da nedostaje im taj neki jači tank sam na frontlinu, a vidjet ćemo da li će im se to isplatiti u samim teamfightovima kada do njih dođe, s obzirom na to da će morati da gledaju da pokušaju što pre da ubiju nekog sa tim hekarima i ultijem i onda da kasnije nastaje fight 4-5. Samo mene jedna stvar sad interesuje. Zašto je Partizan tačnije crno-beli? Zašto su oni crno-beli? Kada, ako možemo pogledamo ovdje, imaju dve nijanse crvene. Tako da nisu apsolutno crno-beli, već su crveni. Tako da nisam tačno siguran zašto je do toga došlo. Pa da, ovo je neka crvena zvezda da i dalje pokaže poštovanje njihovim rivalima. Uglavnom, vraćamo se jeli, na sam game, kao što znamo, Team Reject i Team Partizan se bore da pobegnu od zadnje mesta i pričali smo o tome, želite da izbjegnete relegation. Ako pogledamo gornju stranu tabele, donekle vidimo dosta jednake timove, tako da za sada i Team Reject i Team Partizan se malo ističu, kao možemo reći, lošije ekipe, dok sa druge strane imamo jeli, čistog favorita u Instinctu, imamo Asus, imamo X25, imamo RUR i Evolution Online koji su, kao što vidimo i po samoj tabeli, veoma izjednačeni. Tako da, eto, bore se da pokažu da pripadaju u toj gornjoj strani, ali naravno, bit će jedna veoma, veoma teška bitka. Žele da budu najbolji kao niko do sad, ako možemo tako kažemo. I vidimo sada oba tima kreću ka svojim džunglama i pripremaju svoje neke taktike. Da li će ovaj put Partizan uspjeti da iskoristi tu moć konja i žene sa makazama umjesto nogu, da pobjede ovaj game. Da, opet, vrlo slab early game od ekipe Partizana, imaju to hekarima u džungli, tako da će
Morati da se pripaze ukoliko dođe do counter gankova. Naravno, Rengar dosta jači u tim duelima i mala greška ovog puta od Xnicija izgleda da je misklikovo i kupio taj rejuvenation bead umjesto potova, što se dešava i čak i meni ponekada često, ali ja brzo kliknem undo, dok sa druge strane on nije uspeo ovog puta u tome i morat će da se regeneriše u džungli na spori inače. Sviđa mi se kako si to rekao, dešava se tebi ponekada često, a dešava se i meni neki put, istina? Meni nikad. Oba itema su zelena, ti samo igraš top jasu, a tebi to ne treba, ali kao što smo rekli, da, ne toliko idealno, pogotovo ako uzmemo u obzir da hekerim nema toliko dobar prvi clear, tako da morat će da dobije jako dobar liš i najverovatnije će morati da uradi scuttle crab kako bi se malo nahilovo između svojih kampova, jer ne vjerujem da će dobro proći ako to ne uradi. Liš ili povodac. To znači da će Camille voditi blue buff dok ga hekerim udara u glavu. Tako da, ali isto vrijeme, možda će biti dovoljno taj hekerim u double koji će ga hilovati, naravno određen fiksnu količinu će ga lečiti, ali isto vrijeme taj rejuvenation bit će ga regenerisati. Tako da možda, ali veliko možda, će to biti dovoljno da on izdrži u džungli. Da, veliko možda je definitivno u ovom meču. Prva stvar kada pogledamo hekerima, vidjet ćemo kako će se provesti u samoj džungli. Bitty Hunter s druge strane startuje također na blue buffu i nastavit će ka top lane-u. Tako da, ukoliko hekerim nastavi da ceo jungle clearuje, što će najvjerojatnije biti situacija ovdje, neće se naći na tom top lane-u za counter gank. I jako je važno da nastavimo da gledamo baš taj matchup Fiora protiv Camille, jer već na nekom samom levelu 2 moguće da ćemo vidjeti kill. Kao što je Sajna rekao, hookshot protiv ripost, to je vrlo dobra situacija sa Fioru jer može da pogodi čak i stun da bi counterova Camille. Da, ovo je jedan fun fact, ali ovo je prvi put da vidimo ovaj skin od Camille, pošto je Camille generalno non-stop banovana, redko je kad vidimo u gameu, pogotovo neko ko je kupio skin, jer zašto bi dalo par na nešto što onako nikad ne može da igra koliko je OP. Ali, popila je malo nerfova i samim tim je ostalo otvorena Migi. Interesantan skin, jako lepo izgleda. A kakav je ukus nerfova kad se popio? Veoma gorak. Gorak, da, mogao sam pretpostaviti, ali čisto da proverim ko pita Neskita. Na top lane-u vidimo Rengar se sprema za neki gank, možda je Migi ovdje u problemu, da ga iskače njega. Migi, hookshot na bezbrnu poziciju i izgleda da se tu ništa više neće događati. Da, vidimo da je Xnici forsova da se recalluje jako brzo, nije završio čak ni red buff. Odmah je prodao taj rejuvenation bead i vratio se nazad sigurno u džunglu, uzeo bucu speed da bi mu malo više i ADA, a i naravno moment speeda. I dalje, ovo je sitna stvar, ali mala onako lošija situacija za Partizan, jer tek sada završava taj red buff i tek će sada probati da gankuje negdje. Uglavnom, kao što smo rekli sa hekerimom, želite što pre da dođete do tih itema, tako da i najmanja stvar, naravno, dosta znači za Team Reject i na osnovu ovog uzimaju tu neku sitnu prost. Da, vidimo sada nam idu mali trade-ovi. Boško, iako je krenuo malo agresivnije, John je izlazi napred u tim trade-ovima, također oba midlanera imaju exhaust, tako da nećemo verovatno vidjeti neke killove. Boško sada ostaje bez mane, John gubi dosta health-a, ali opet samo trade-ovi. I da, John sada koristi posljednji stack corrupting potiona, ima mane, a imaće i definitivno više sustaina od Boška. S obzirom na to da Boško jedini način da regeneriše manu jeste da ubija creepove, i da, naravno, pojede taj kolačić koji mu da 10 mana, ako se ne varam. A to je kolačić u stvari? Pa kao kuki. Da, da. Da, znači vraća i health-e, a i malo mane. Da, 20 health-a i 10 mane kad se poručka odmah, da. Ako se ja ne varam, pošto igram blica sa tim kolačićem, mislim da sam u pravu. Jako interesantna informacija, vidimo da i dalje na botlane-u nema nešto mnogo akcije. Naravno, Tristani to dosta odgovara, evo gorni ripost o kom smo govorili, dobar. Što dobro double od Darkraja će mu omogućiti solidan trade u startu, ali Migi i dalje, s obzirom to da igra Camille, može da se trade koliko god želi i izlazi kao pobjeda. Naravno, Migi je ovdje bio peti level, sa druge strane Darkraj je bio četvrti, tako da ne toliko idealan trade. Umeđu vremenu na botu i dalje samo farmovanje, također nam idu jungleri i dalje traže priliku da gankuju Knici i Rengar. Idealno, farmio do 6. levela, pa tek onda genkuje, jer su im onda genkovi zaista smrtonosni. I kad su smrtonosni genkovi, to znači da ima veću šansu da ubiju. Tako da, vidimo da Elektrajzen se zapravo jako lepo drži sa tom Tristanom i u isto vrijeme, jako znamo da Tristana se ne igra toliko zato što je Adikeri koji mnogo pušuje, ali ovdje sad stanuje Migi Darkraja koji nije bacio ripost na vrijeme i Migi ovdje jako prije ovaj sad trade. Promešio je double, tačnije izbjegao ga je Darkraj, tako da opet Migi izlazi kao pobjednik tog trejda.
Da, jako je zanimljivo sad gledati taj top lane gde igraju dva carry heroja, gde nisu tankovi u pitanju i... Uglavnom lane gde sad trenutno vidimo najviše akcije, ali Mighty Hunter dolazi na mid lane. I sada Mighty Hunter baca taj bola strike u prazno, Boško okreće i evo ga sada Nici, egzostovan je John, mora da flashuje, Mighty Hunter ima stakle, ali maši i prerečuje i Boško uzima first blood. Odličan first blood ovde i vidimo na top lane-u, Migi pogađa dobar hookshot i dalje greška od njega, mora se flashuje, ali prati ga Dark Rai i to će biti kill nazad za Team Liquid. Upravo ono što je Partizan želeo da izbegne, a to će biti taj solo kill na topu i Dark Rai sa 11 kripova prednosti i naravno sa tim killom sada će biti u veoma dobroj situaciji. Umeđu vremenu na midu Orianna je dobila 6. level u samom fightu, tako da iskoristuje taj shockwave, Korki naravno nije imao flash, 1-1, ali opet mala prednost, ovde će sigurno ići Team Liquid baš zbog to kilo na topu. Da, definitivno slažem sa tobom. Takođe, Mig je trebalo da uzme Ignite, ja bih uzeo Ignite i ubio bih to Fiora bez problema. Ali opet, ono čemu smo pričali jeste da to je snowball matchup i Fiora će baš to da radi. Uzima tijema za Longsword, imaće dosta više damage od Migija, ima i kill i više kripova, tako da nikako Migi to ne odgovara i mora Nici da se pojavi na top lane-u što pre, jer ako Fiora bude ostavljena ovako na miru, ona će moći lagano, 1-2 da se bije, da Nicija ubije u trenutku uz pomoć toga Grand Challenge-a i da uzme kill za sebe i da se izvuče, tako da moraju nešto da urade povodom te Fiore. Mythic Hunter kao i Nici već dobijaju ovdje level 6, tako da otvara se više opcija za sam gank i naravno ultimate Rengara je spreman ukoliko želi da engage na top lane-u. Nix Nici također ima onslaught u Shadows, uzet će samo taj blue buff i nastaviti najvjerojatnije kao top lane-u. Ali kreće jako agresivno Dark Kraj sada i malo otkriva tu neku poziciju, nisam sigurno zašto, ali kreće, evo ga i ulti od Camilo, ovo će biti fight na top. Nix se sprema i ubio Dark Kraja, kasnije ovdje Mighty Hunter prelet onslaught u Shadows, isključuje Mighty Huntera iz priče i sada Nix juri ovu mačkicu, da li konj može da pregazi mačka, vidjet ćemo sada i Nix juri, vraćaju biti kill za njega. Krenuo se Nici na sekund, ali opet uzima kill, sada John dolazi, 1-2, da li može nešto da uradi, Migi dobije exhaust, Healers dobije spell shield, ali to nije dobio, jako je low Migi i Migi pada, John uzima kill dok Boško pušuje tu mid kulu. John dobije jedan kill, nažalost nije uspio da ubije Xnicija, bacio je također i exhaust na Migi kako ne bi pao, tako da jako jako solidan rom, ali opet po koju cenu Orianna ostaje na midu, ima taj jedan kill od prethodnog fajta i sada će da napravi veoma veoma dobar damage kuli na midu, tako da dobar kill, ali opet jako loše od tima Reject da forsiraju taj gank na topu, s obzirom na to da Mythic Hunter nije imao flash, tako da nije mogao izaći i izgubili su dva člana. Jednostavno, prekasno tu se Mythic Hunter pojavljuje ili jednostavno Darkrai prerano uleće. Bio je preduboko u tom lane-u, Migi je bacio ulti, zaključao ga da ovaj ne može se pomeri. Vidjeli smo da je bacio ripost dosta rano u fajtu, tako da čim se tu pojavio Nici nije ni mora da baci Onslaught of Shadows na Fioru, već se samo zaleteo tim devastating charge-om, uzeo kill i zatim Onslaught of Shadows-om spasio svog top lanera. Nisam siguran šta sada radi ovde Partizan, velika greška u njihovim rotacijama, šalju Tristanu, Ailulu na botlane i gube na top lane, to jest i gube ogroman wave na botlane-u, ali ukoliko uspeju da uzmu ovaj prvi turret, ovo će u stvari biti genijalno, jer su ipak uspeli da se izrotiraju na vreme, da uhvati ovaj wave i Tristana naravno, ili ipak nije genijalno. Nije toliko genijalno koliko je delovalo, evo sada dolazi Malzahar, tu je i John, spremni su da brane ovu kulu, dok Milk i Mythic Hunter uzimaju Infernal Drake-a, tako da ova najizgled genijalna rotacija će izgleda biti... Je bila samo najizgled. Biti samo na izgled, a i bit će jako, jako loša stvar, jer Infernal Drake se 10 minutu mnogo znači. Da, Infernal Drake pada, kao što vidimo, Xnici se vratio u džunglu i samim tim pritisak na top, tier 1 je totalno nestao, free Infernal, Milka sada ide na mid, ima taj spell shield u slučaju shockwave-a i bit će više nego okej. Umeđu vremenu na botu trenutno totalno prazan wave i jako lep bounce back, kao što vidimo, sada team, to jest wave Partizana polako puša ka teamu Reject i kada pošalju nekoga dole, imaće ogroman fart. Da. Velike greške u rotaciji ipak od Partizana, jako smo mislili da imaju šanse nešto urade, ipak ništa od toga. Korki je imao package, tako da Partizan je znao da ne može da overextenduje za tu prvu kulu na top lane-u i rekao bih pametno odloga što su se povukli, jer da su nastavili da pušu još više bi platili ovu grešku koju su napravili u samom startu. Na kraju sve u svemu izgubili su Infernala, izgubili su ogromnu wave na botu, ali vidimo da sada
Mythic Hunter baci njegov ulti i moguće da će... Ova kraba to nije očekivala. Ova kraba nije očekivala Predatora za svojim vratom u ovakvoj situaciji. Tako da, Mythic Hunter poprilično... Zaslužuje to ime. Zaslužuje definitivno to ime Mythic Huntera i jednostavno isprepadao je ovu jadnu krabu, ubio je i vratno poneo trofej doma. Da, eventualno čovjek možda voli morsku hranu, kao što vidimo, ali John i Boško i dalje, mali tradovi na midu. Partizan je imao jako, jako dobar lead i polako ga je s ovom četiri čovjek rotacijom na topu bacio. Tako da vidimo sada da je game poprilično jednak, iako Partizan ima jedan kill prednosti, to se na samom goldu ne vidi. Umeđu vremenu Milka farmuje taj top, igra Sivir, ima BF sword, tako da neće imati većih problema. Ovo je neki season 5 Switch gde AD carry i support idu na top lane. A vidimo sada da je Boško uhvaćen ultom od Mazahara, haotični otac, pravi haos na mid lane-u, ali neće mid kill. Da, ništa više od toga, Boško se samo flashuje napolje, nije čak ni morao da baci shockwave. I na kraju, i dalje, flash za flash, Chaos Dead, verujem da će biti poprilično srećan s ovim tradeom na kraju. Odmah šalju Mythic Huntera na top lane da bi očistio wave, i dalje ne žele da prepuste taj prvi turret na topu tek tako lako, tako da Miki i dalje ima spreman TP i vidimo da opet kreće trade na bot lane. Ne žele ovdje Migi da skoči na Dark Raya, već skače od njega jer zna da će ga ovaj sačekati sa ripostom, stanovaće ga i definitivno dobiti trade, a može čak i uzeti kill uz pomoć Grand Challenge. Da, i vidimo sad opet mali tradeovi, Dark Raya definitivno ovdje vodi, ali Migi također ima malo sustaine zahvaljujući svom W, tako da solidan matchup, opet Fiora će... Eventualno što duže ovaj lane traje više da to vina umeđu vremenu na topu vidimo Knizia koji jednostavno stoji u lane-u i lane-uje sa svojim botlane-om što nije toliko tipično od junglera u 12. minuti. Pa nema Migi, ove Knizia nešto pretjerano mnogo tu da traže, sad je primetio da mu se Gromp stvorio, otići će njega da pokupi i da ne krade više naravno farma XP-a svom botlane-u, sada top lane-u ja se izvinjavam. Borba za taj prvi turret uvijek traje, a vidimo da Mythic Hunter se sprema za neki low. Da, midlane će se sresti svejedno na sredini tih T-wave-ovi, ali na botlane-u i dalje Migi sad možda i može da uleti, ne želite riziko i dalje, jako je ripost bio dole, jako nije bio spreman, opet ništa od fajta. Svejedno vidimo koliko sad u stvari ovaj matchup ide u korist Fiori baš zbog tog riposta i Camille jeste dobila te nerfove, tako da osjeća se i baš zbog toga nije toliko jaka kao pre. Dark Rai poprilično siguran svojim pikom i na kraju drži dominaciju, ali Migi i Gedi. Iznenađenje. Migi sad bacao ulti, ali Dark Rai ima ripost. Migi se nije pomeri iz ripost. Kakva greška! Mogao je da se pomeri iz riposta, da ne dobije taj slow i damage. Ali to se nije dogodilo. Da, jako, jako čudna odluka Migija. Imao je i flash, izgledao poprilično nestrpljivo i jednostavno je uleteo all-in protiv Fiore. To nimalo dobra ideja. Tako da to će biti drugi 1-1 kill za Dark Raya koji još jednom pokazuje zašto bi trebalo da banujete Fioru protiv njega. Snici želi da krene i na top lane-u odmah engage-u na Milku, ali tu je ulti od Malzahara koji će ga zaustaviti i svejedno nastaje dive. Lepo zamisao ovdje Elektrazina da preskoči Milku i da ga baci u nazad. Nici pali Ghost i... Pokušava stigne nešto, ali ništa od toga. Flashovao se ovdje Milka, bacio i heal, tako da sad nema summonere. Ima sada na mid lane-u neki trade, Boško prima damage. Haotični otac prima damage od Nici, ali evo ga Milka vrati se u pomoć svom saigraču. Milka jako low. O, kako iznenađenje! Ne može od Milka za malo da ubije i Nici, koji sada healuje od pota. Ne može Manzakar oporati da ga ubije. I Electrizing uzima kill, ovo je duplo ubistvo za plavu ekipu. Odličan play i videli smo Ksicija koji je savršeno otišao u brush i tu sekundu kada je ušao brush odmah u to. Ali vidimo ovdje Rengar kreće veoma agresivno i ovo će biti još 3 killa za Team Reject. Kakva katastrofa, na izgled izgledalo je tako lepo i prijatno, ali odjednom Team Reject se pojavlja i upropaštava sve nade Partizana. Da, Partizano moto, jedan korak napred, pa koraka nazad. Da. Nećemo da pobedimo još partiju, samo polako, ima vremena da je bacimo vodu. Oni scale-uju. Aha. Oni scale-uju u pravom životu. Aha, okej. Svejedno, pametna odluka ovog puta ovih Snicija. Otišao je i izvukao taj neki, ako možemo nazvati, execute na turret. S obzirom to da je video odmah Mythic Huntera kako dolazi i Fioru na top lane, zatrčao se u pulu i Chaos Dead je u stvari uzeo kill na kraju. Tako da opet izlači nešto dobro iz loše situacije. John engage-uje zato na Boška, evo ga i Shockwave, a Exhaust odmah i na Bošku, a i na Johnu. Dobar damage svejedno od Johna koji ima blue buff i na kraju ništa više od summoner spellova tradeva ni kaj ult. Boško malo greši ovdje, baci taj Shockwave pod Exhaustom, mogao je možda malo da sačeka i da može čak načine više damage-a i možda da uzme neki kill, ali panika, ljubila me panika.
Da, i kao što si rekao, odličan ovdje egzost od strane Korke i malo očigledan šokiv, ali umeđu vremenu Milka i Chaos da će uzeti tu tier 1 kulu na botu i polako Team Reject dobija lead. Pa i na kraju turret pada, što je vrlo dobro za njih. Mighty Hunter postaje poprilično jak sada sa ovim Rengarom. Rengar također, kao što znamo, u patchu 7.3 dobije taj sitan nerf koji deluje sitno, ali opet kada ne može više da izađe iz crowd controla sa njegovim W-om, kada ima 4 staka, protivnici se osjećaju mnogo lakše znajući da mogu da bacaju sve stanove poprilično lagano na njega i mogu da ga ubiju što je pre moguće da bi kasnije nastavili team fight. Jer Rengar i dalje, naravno nisu mu nerfali nikakav damage, on i dalje ima taj ogroman damage, tako da može da uleti tehnički i da one-shotuje neku metu kako god želi. Team Reject se zato okreće na Ocean Drake-a i sa ovim Mazdaharom i Voidlizima on će biti poprilično lagan drugi zmaj za team. I da, ovo su dva zmaja u korist tima Reject koji lako kreću da uzimaju objektive top lane, turret je jako low, to će da kraj uzeti. Vidimo sad ovdje Jones skače agresivno, Boška koji nema ima flash, tačnije, pokušat će da se izvuče i mora da flashuje Boško. Šta je uradio, zašto je pokušao da baci shockwave da preživi, ne znamo. I zato pada. Da, jako čudna odluka ovdje. Vidimo da John ima taj Hex Dinger koji još nije prokovan, tako da nije postojala nikakva šansa da Boško ovdje brsta Korkija. Morao jednostavno da, kao što je Baka rekao, flasha se preko zida, pobegne odatle, ali umeđu vremenu na topu Darkrai, pored tog kila također uzima i tier 1 kulu, tako da Reject polako preuzima ovaj game. Uiskače ovdje Migi, dobije Exhaust, ali on skoče samo u stranu. Evo ga inicijalno dobije ult od Mazahara i kreće fight. John sada ovdje lockdownovan. Kamilino Mutu, ja se zvinjam, i ovdje Chaos Zed jako lovo pokušao da pobine, ali Hulk Shot je dovoljan da Migi stigne ovdje kill. Elektrizing nastaje da udara Milku, ali Milka pada! Elektrizing se flash uzima kill. Da li će sada Partizan otići dva koraka unazad? Pitanje. Partizan sa odličnim team fightom ovdje, vidjeli smo od Johna koji je bio zaključan od ulta od Migija, jednostavno nije imao gdje da pobegne. Umeđu vremenu, previše kuldana su bacili na Snicija koji, zahvaljujući Krž od Kolososu, imao je ogroman shield i jednostavno nisu imali dovoljno damage-a, iako Hekarim nema tanky iteme, tu je Lulu sa shieldom, tu je Lulu sa ultom i naravno tu je Krž od Kolosos, tako da previše tanky u tom fightu, odlično od strane Partizana. Samo jedna stvar, vidite kako, ako može snova pogledamo Kamil, koliko ona prepotentno hoda kada nema neki movement speed, vidjet ćemo posle, baš onako samouvereno i hrabro. Da, i naravno tako i treba jer ovo je bila odlična odluka Partizana. Odlučili su da engage-uju, svako je ispratio call ovog puta i Partizan uspeva sa tim ultijom od Hekarima da razdvoji protivničku ekipu. Team Reject nije znao gdje da pobegne i na kraju vidjeli smo, iako nisu imali shockwave, čini mi se, svejedno uspeli su da dealuju dovoljno damage-a, kao što je rekao Sajna, Lulu prati. Tu je naravno i Kamil bila u pravo vrijeme i taj ulti je bio vrlo važan i na kraju ispostavila se ta odlučnost i uspjeli su kilo. Da, Orianna je bila u stvari mrtva, tako da nije shockwave nije bio dostupan, krenula je ka topu, ali Darkrai je imao dovoljno vremena i uzeo je tier 2, tako da iako je Reject izgubio taj teamfight, dobili su tier 2 kulu, nimalo loše i sad naravno sve što im preostaje je da postave te vardove u donjem stranu džungla Partizana i da probaju da uzmu tu tier 1. Umeđu vremenu Darkrai će se, kao što vidimo, odvojiti od svog tima, krenuti na bot i pokušati da uzme tier 2 na botu. I backuje se ovdje Migi dok Darkrai konstantno pušuje sada taj bot lane. Niti će pokušati da zaustavi njegov napredak i vrata će uspjeti u tome jer Darkrai nije jednostavno dovoljno jak da dive-uje, ali bitna stvar je da Electrizing postaje poprilično opasan ovdje po Team Reject. Uskoro će sklopiti Infinity Edge, imat će Infinity i Runner's Hurricane, tako da će uskoro početi da radi veliki damage. Da, i jedan i drugi AD carry ovog puta nisu otišli na taj Lethality build, tako da ćemo gledati poprilično dobar late game i s jedne i s druge strane. Naravno, nemamo ni tanka, tako da će opet biti još zanimljivije i baš zato me veoma raduje ova partija. Vidimo 33,5 goldi i s jedne i s druge strane, znači imaju 33,5 hiljade, što je naravno dosta i ja bih volio da imam toliko puno u ovom trenutku, ali ja nisam u partiji. Tako da, evo, sada možemo i da vidimo koliko ima koji igrač dosta goldi sa strane. Johna, ukoliko se ne varam, on je najbogatiji, ako tako možemo reći, sa strane Team Reject. Electrizing ovdje sa malo uvećenu lošoj poziciji, ima sreću što izlete opet nego što je Chaos Zed bacio. Da, Team Reject ovdje koristi Korki Power Spike, kao što vidimo, ima Trinity Force Spellpen Boots i također, naravno, prešao 11. level, samim tim level 2 ulti na Johnu će biti velika stvar u ovim siege situacijama. I dalje gledamo Darkrai-a koji je odvojen na botu, ostavili su ga 1-1 sa Migijem, zato što su samouvereni da on taj matchup može da uništi. Sad će ovdje riposte i možda doći, ali veoma lepo od Migija. Čekao je Migi u žbunu, nije Darkrai video šta se dešava, maši Migi sada double, ali Grand Challenge više
više neće biti dostupan za Dark Raja, tako da Migi je poprilično zadovoljan ovim tradom. Da, ovo je bilo jako lepo na Migi. Migi dalje ostaje na nekih 60% HP-a, mora da se pripazi jer Dark Raj dealuje toliko puno i samo jednog Q-a i na kraju se vraća nazad, tako da... To je ta neka igra koju Team Reject trenutno igra. Šalju troje ljudi na mid lane dok Rengar čeka između mida i bota da proba da uhvati nekog u samim rotacijama, ali Partizan ovog puta ne grize taj mamac, ne padaju na tu zamku i samo se vraćaju nazad malo po malo, drže to vojstvo koje su, vojstvo ako možemo tako reći, stvorili. I dalje, moraju nekako da odgovore ovi Fiori na bot lane-u, jer deluje kao za sada da Darkrai dobija svaki fight. Da, zaista Partizan ovde pravi mnogo manje grešaka nego obično i to je jako lepo vidjeti, tako da definitivno imaju malo praktisi za sebe, ali pitanje je šta oni mogu raditi, kako zaustaviti Darkraija je ovde glavno pitanje, jer zaista poslati Migija na Darkraija neće se dogoditi. Što više napreduje game, Fiora će imati još više damage od ulta, imaće još više brsta i Migi jednostavno neće odjednom kupiti jedan item i postati jači od Fiore. Tako da, jedan na jedan nije odgovor, šta Partizan može da uradi, vidjet ćemo. Migi ide na Titanic Hydru, kao što možemo vidimo, ima Ruby Crystal, ima Long Sword koji će se sklopiti u Jaurim's Fist. I polako će ići ka toj Titanic Hydri, ali Titanic Hydra nije nešto pretjerano dobar item protiv Fiore, jer ustanovili smo da njen ulti radi procenat healtha, tako da ti healthi neće nešto pretjerano značiti Migiju. Ali vidimo sad ovdje engage-uje, Darkrai stanuje Migija i skače ovdje Nici, Darkrai neće imati blok za njega, baca ovdje ulti Migi, da li može da uredi nešto, Darkrai ne može, Migi je sada jako low, pokušao da povine flashuje, Hekker imamo ulti, exhaustovan je. Ultu je defanzivno, vidio je možda Mythic Hunterov ulti, sada ovdje je Mythic Hunter uhvaćen i istope, Nici uzima jedan kill, još jedan kill. Da, veliki problem je ovdje za Team Reject koji pokušavaju malo previše da forsiraju stvari i kao što smo vidjeli, iako bi idealno Darkrai trebao biti odvojen od svega, bio je previše blizu, kupilo je dovoljno vremena Partizanom da se rotiraju, Ksnici je krenuo i ubio je Darkraija, Reject je pokušao to da popravi forsiranjem all-ina, ali to nije bio dobar odgovor i sada Partizan ne samo da su dobili dva killa, već kreću i na zmaja. Ali ovdje je spreman da odgovore i Boško jako low pada ovde Periša. Sada Boško ne može da se izvuče, nema flash, skače John tamo duboko. Milka ovde jako low, svi su low, što se dešava, ko je uzao zmaja? Red Team je ubio i John ovde radi ogroman damage i opet korak napred. Koliko nazad veše? Dva. Možemo reći i tri ovog puta, zato što Partizan pravi još jednom veoma loš shot call i odlaze na malcu Drake'a. I sad je ovo Baron za Team Reject. Da, pocenjujući Mazahara i taj damage koji dolazi čak i od Sivir, a i naravno od Korkija najveći damage, tako da 6-2 trenutno od John i kreće polako i na ovog Barona, naravno bit će im mnogo lakše ili nema to znaka. Da, upravo ono o čemu smo pričali malo ranije, to je te greške Partizana gdje kada god dobiju neki kill, kada god osjećaju da su imalo ahead, oni jednostavno naprave play i totalno bace sve u vodu. Da, baš upravo tako. I vidimo da pocijenili su damage koji Sivir može da radi u tom Dragon Pitu, gdje su jednostavno bili zaglavljeni i taj Bouncing Blade je totalno uništio članove Partizana. Naravno, vidjeli smo čak da i Hekker im nije mogu odraditi previše damage-a, Migi nije uopšte bio u tom Dragon Fightu, tako da velika greška. Ne samo 4 kila, već Dragon i Baron za Reject. Najdiskutabilnija stvar je tu bila Boškov flash koji se flashovao u Dragon Pit i automatski isključio sebi bilo kakav način escape-a. Može želja da se flashuje, da se nastavi taj fight, da Partizan nešto izvuče, ali nisam ošte vidio da je to moglo da se desi, jer kao što je rekao, Sivir tu stoji, ima Bouncing Blaze, John koji radi ogroman damage zato što zatvoren je prostor, tako da raketice ne mogu da promaše, ne može da promaši ni Q, tako da i Gatling Gun naravno udara sve ispred njega. Jednostavno, Partizan nikako nije mogao da izvuče tu dobar fight. Znači, Turet Fasti hoće, Quarky uzima na kraju. Prvi Turet je ponašao na mid lane-u za Team Reject. Naravno, također, velika greška ekipe Partizana je bila ta što je Xnici se odlučio sam da ode u backline protivničke ekipe i nije bio u mestu, čak nije, čini mi se da je imao smite, ali nisam siguran da li se odlučio da smite Sivir, sve do nije bio smite tu na vreme da bi završio smite i na kraju sad kreće fight, Migi nestaje na bot lane-u i Darkrai uspeva da uzme taj kill. Uzet će najvjerojatnije i drugi turret pa botlane-u, tako da sada mogu da nastavi da pušu. Da, u ovom slučaju Team Reject naravno imao je bržu rotaciju, kao što smo vidjeli, krenuli su na Migija koji se osjećao poprilično bezbedno, ali naravno taj Magic Damage Shield neće biti isto koji Spell Shield Umragane, tako da Malzahar sa veoma lepim ultijem totalno uništava Migija i naravno kada Migi ne može da se pomeri, to je lak posao za Darkraija i njegove Vitale da uništi bilo koju metu, tako da Team Reject odlično koristi Baron. Darkraj nije ni morao baci riposte, tu je istopljen bio i sada Mirka ovdje uhvaćen od strane Nicije,
Nici pokušava 1-1 dužni kill. Ovde Milka nema summonera i pada. Lepo ovde play Nici je zapravo skida jedan baron buff od tima Reject i povlači se bezbedno. Doduže sada Team Reject dobija nov wave creepo i moći da nastavi da siđuje. Tu je Quark i tu je Fiora i dodaju su jake, lepo da show wave od Boška. Chaos Dead jako low, dolazi Nici sa leđa. Knockback je zapravo Johna, pada Chaos Dead, da li Johna ovde može da padne? Jure ga, ne može lob da ga dohvati, dobit će ovde speed Nici. Nici sada dobija uskoro E i dalje će ga stići, ne vidimo šta se dešava. Da, ubijaju Johna, tako da Partizan sada polako se može čak i vraća ovaj game. Ovde mi se sviđa kako je Electrizing uradio jedan full Wulite, skočio je pravo protivničku ekipu i probao je sa W da ubije nekog, ne znam ni šta se dogodilo, ali iako je on pao, naravno, ostatak tima Partizan imao i više nego dovoljno damage-a, pokupili su Johna, pokupili su Chaos Dead-a i polako opet se vraćaju u game, ali sada je pitanje kada će da napravi taj korak nazad. Vidimo da taj pole nije spazio Fioru koja je čekala u žbunu, Boša nema ništa i ovde Darkrai ide 1-2, udara šišarku i spašava sebe, ali stavlja Nici u jako nezgodnu situaciju, uzima red van Nici, da će se izvući, Midi Hunter je bacio kume sto auto ataka i Nici je pobjegao iz tog range-a skoka, ali evo sad Fiora će vratno pripečiti put Niciju koji će pasti, jako mala šansa da postoji, da on preživi, dobija ulti, pokušava pobjegnu, utrčava u redemption koji će ga nahivati, kakav, legendary escape. I sad da može da se tuče ovde Partizan, jako low, i evo ga sada taj Oswald of Shadows, Nici uzima jedan kill, nastaje se chase, Milka jako low, ima, znači nije još uvijek low, Mythic Hunter je low i on pada, Milka također, i padaju članovi tima Reject kom move, da li sada Partizan može nešto da uradi, nema objektiva, tako da, teško, evo ga sad John zapravo baca package i izvrće se Migi bez problema, John skače agresivno, baci egzost na Migi, ali evo ga Boško, da li, zašto se Migi nije ovde okrenuo, možda mogu da juri, ali sada je kasno. Kakva ogromna greška tima Reject koji su se naljutili na Aksnicija koji im je ukrao taj red buff i samo se išetao da jednostavno nisu želeli da ga puste da pobegne, ali to ih je koštalo 4 ili 3 kila, tako da odlično, odlično od Partizana koji se rotirao na vreme na top da pomogne svom džangleru i dobili su nekoliko kilova, tako da Partizan 17-14 vode u kilovima, ali i dalje gube u goldu. Što je najbolja situacija trenutno za crno-bele je ta što Hekarim ima 8-3, a Lulu je na njegovom timu. Fiora, to jest Orianna je na njegovom timu, koji mu daje movement speed, daje mu te shieldove i on može bez problema da uleti u backline i svaki put kada krene teamfight jako teško zaustaviti ovog Hekarima, tako da Xnici je veliki carry ovog puta na njihovoj strani i on je taj koga moraju da popaze, naravno i Tristana jeste vrlo jako u ovom delu igre, uskoro završava i drugi attack speed item, ali Hekarim je definitivno taj koga trebaju da čuvaju i za koga više Tristana na neki način piluje nego on za nju. Definitivno se slažem sa tobom, kolega. I sada, Mythic Hunter nije nešto opasan lovac, ako mogu tako kažem. Ima... Ali je mističan. Ali nije mističan, nego Mythic kao... Mitski. Mitski, da. I tako da, ima 0-3, ima, nema nešto pretjerano damage-a, a u isto vreme nema nešto pretjerano survivability-a, tako da... Ne znam koja je njegova svrha ovde trenutno, može samo da upije damage kada uskoči, jer meni ne izgleda nešto pretjerano opasno. Da, vidimo sada na botu Darka i dalje splituje protiv Migija i Darka je ovdje level 16, tako da ima taj level 3 ult. Ostatak tima Reject se rotira u slučaju da Partizan ima neku ideju da genkuje tog Darkraja na botu, ali izgleda ništa od fajta za sada. Oba tima se namještaju iz ovog Mountain Drake-a. Da li će ovo biti Mountain Drake još jedan lagani za tim Reject? Migi naravno mora da pripazi da uleti u isto vreme kada X Nici, vidimo da su vrlo jaki i teamfight će uskoro krenuti. Isprema se od Nici, Yuri, Johna, ali dobio odmah ulti od Malhara, ovo je jako dobro za Partizan. Sada Migi prelepo lockdownuje Johna, da li može da izvuče 1-1? Može! John pada, Nici jako tanki, ne može da padne, Mythic Hunter sada, bit će ukutio, o kakav flash, ali je Electrizing od Yuri, da može da uzme kill, flash čuje preko bole i uzima ovaj kill. Odličan teamfight od strane Partizana koji su idealno ovo odradili, kao što vidimo Kamil radi upravo ono što Kamil mora, skočio je preko zida, našao je Johna izolovanog i uništio ga je 1-1, tako da John bez flasha, bez exhausta nije mogao previše da uradi, samim tim teamfight je postao 4-5, ali Milka je ovde uhvaćen. Milka, šta radiš čoveče, pašteš druže, i ovo je sada mrtva jedna kravica i na sve Partizan sada dopušuje, čekaju kripove, i ako kripovi malo požure, definitivno, Partizan ovde uzima inhibitor. Velike greške ovog puta tima Reject, Partizan, jedan korak napred, nula koraka nazad u prvom, u
prvi put u istoriji FCS-a vidimo da će uzeti naravno i kulu na midlane-u. Najverovatniji inhibitor, Baron se spone za 20 sekundi i ubrzo posle ovoga oni mogu da krenu i na tu opciju. Sada precizan mora da se jako, jako brzo bekuje jer postoji šansa da će Team Reject odmah krenuti novog Barona. Tako da ovo je veliko pasoć jer je Nici taj koji je low, a naravno Nici je najbitnija ovde karika da spreči tog Barona. I vidimo sada ovde Partizan nije se još bekovo, moraju da ostanu Boško, Electrizing i Migi ovde, ne mogu da se bekuju, ne mogu da priješću sebi se bekuju. Sorry, Migi može, ima TP, ali Nici mora da ode back da se nahiluje da bi bio u mogućnosti da pogodne svom timu. Nici sad recalluje, to Team Reject nije video. Da, vidimo sada Team Reject ovde koji želi da krenu na tog Barona, ali kao što smo rekli, ostatak tima Partizan je toga svestan i neće si otići back. Ovde Reject jednostavno kreće na Barona i ovo će najverovatnije biti još jedan fight, osim ako se Reject ne povuče nazad. Sad Migi skače ovde na Milku, da li može sada opet 1-1 da izvuče, skače na Milku i veliki damage radi, ali tu je sada Dark Knight da spreči to. Bačen je ulti od Mazahara, tako da ovde Partizan opet može da se bije. Elektrazik iz osnovna, ali John, Brash Danger radi, haotični auto će pasti ovde pod kopitima Nicija. Nicija da pokušava da uzme još jedan kill, ali opet kakva greška Partizana. Ovo je ace, quadra kill i jednostavno Team Reject uzima ovog Barona. Jednostavno, Partizan je navikao na isti ples i rekli su, ljudi, nama nešto ovde fali, uzeli smo inhibitor, vinali smo fight, šta smo zaboravili? A da, da su dva koraka nazad, da. I upravo su to oni uradili ovde, trovali su fight, izgubili su Barona i još jednom Team Reject uzima volan ovoga gamea. Tamar kad smo ih pohvalili, velike greške crno-belih još jednom dolaze i evo ga John uzima 15 gold za sebe. Zbog ovog questionable plavog Nikita. Čudne odluke, što sam htio da napomenem, je vrlo loš start samog fajta ovog puta za Partizan. Nici je na kraju, videli smo, jako je dealovo dosta damage, ostao sami su svi popadali. Migi je uspeo da ubije Sivir, ali posle toga je pao i Hork je jednostavno preveliki damage. Na kraju Electrizing ne može da ulazi u duele sa njim, jer vidimo da je završio taj Infinity Edge, ima Rapid Fire Cannon, tako da ogroma damage i veliki power spike naravno za Horkije jeste baš taj critical kada dobija, kada izlazi konstantno critical iz Horkija. Jednostavno ogroman burst i neočekivan damage u sekundi ovog puta Electrizing, iako je Perisha bio pored njega, ništa nisu mogli doraditi. Da, ovdje je veliki problem bio to što je Migi odlučio da traduje sebe za AD Carry-a. Prošli put kada se menjao za Johna, to jest kada je ubio Johna, bio je mnogo bolje pozicije gdje ovdje ubije Sivir i ako on padne, on je mnogo jači od Sivir, bar u ovom dijelu gamea. Umeđu vremenu vidjeli smo Johna koji, iako je Electrizing skočio na njega i Perisha je bio pored, nije bilo dovoljno. Johnny jednostavno bacio egzost na Tristanu i ta Tristana je apsolutno nestala. Nije bilo ništa što je Perisha mogao da uradi da pomogne svom AD carry-u. Samim tim Team Reject uzimaju odličan teamfight i sada pored tog Barona i tri Drake-a pušaju kad ti je dva kuli. Po meni najveća greška u onom fajtu je bilo to što je Migi engageova, a Nici nije bio tu da ga isprati. Bilo sad ovde Migi pokušava da uhvati Darkrai, ali Shockwave će biti upijen ovim ripostom. Da sada Partizan uzima jedan kill i ima 4-5 situaciju, da li sad žele da se tuku? Definitivno da. Nici sada Juri smajtuje Milku, pokušava da ga ubije, 1-2 se bije, charge Milku, ogroman damage radi, ali tu je John da ga završi i pada ovde Nici, nema njegovog tima. Sada ovde Chaos Red jako low, da li John želi ovde da nastavi chase? Vratno želi i da, pada Electrizing i sada Team Reject želi da puše ovaj turret. Da, jednostavno pogledajte taj crit od Johna koji je uradio preko 800 damage Electrizingu, koji na 15. levelu možda ima oko 1800 healtha, tako da skoro pola healtha iz jednog Trinity Force Basic Attack krita, veoma odlično. Zatim Reject koji, kao što smo rekli, iako gube u killovima, i dalje vode u goldu i vode u pritisku. Vidimo sada ovde, nastavlja se fight, John jako low, dobije Exhaust, pada, Boško uzima kill, Mythic Hunter pokušava se izvuče, Migi nastavlja da Yuri Perisha, slovo je Mythic Huntera, Milka se vraća po kill, da li je to vrš, da li može da uzme dva, jako je low i da, Migi uzima ovde kill, opasna igra ovde Milke. Tactical Swipe će na kraju završiti Milku, ali i dalje Team Reject uspeva nekako da izvuče ovaj inhibitor, tako da na kraju može se reći da su poprilično zadovoljni ovim tradeom. Velika greška X-Nicija koji sam uleće u backline. X-Nici, ti jes jak, ali nisi dovoljno jak da možeš da preživiš sav taj damage, jednostavno nerealna zamišljenja ovog puta od junglera ekipe Partizana. Da, naravno, i sada vidimo ekipu Partizana koji opet muče se da se vrati u ovaj game. Za minut će se sponovati, verujem, sada Elder Drake, pošto će 35. minuta proći i samim tim, ako Team Reject uzme Elder Drake-a, s obzirom na to da je inhibitor nam idu pao, ovo može biti veoma loše pomoćnice. Definitivno, i sada imaš uvijek taj Baron buff koji će isteći, evo ga vidimo, za 20 sekundi. Tako da, Team Reject ima samo otvorene te inhibitor turete koje ne mogu tako lako da uzmu. I verovatno će čekati neki otvoreni fight, sačekat će Zmaja i on će tu da force fight. Znači, sledeći Zmaj je Elder Dragon,
i koji se stvari za 40 sekundi. Tako da to je sigurno ono što Team Reject čeka, jer će dobiti naravno buff od 3 zmaja, što će im pomoći definitivno u tom pushu. Da, takođe, verujem da Partizan ima jednog mounta zmaja, samo nismo stigli da stavimo u gornji levi ugao, ali i dalje taj jedan mounta zmaja, ukoliko uspe bilo kako Partizan da izvuče, znači će dosta za njih, jer im duplira i naravno pomaže da što pre završi taj inhibitor ukoliko dođe do njega, naravno i sledeći Baron buff, ako može da se završi što je pre moguće. Sa druge strane, mnogo bolju poziciju za samog zmaja ima Team Reject jer su dobili taj inhibitor, a vidimo da se sada upravo i njihov inhibitor respawnovo, tako da u ovaj fight imaju malu prednost. Da, vidimo, Elder DX je sponula i ovo će biti najverovatnije posljednji i najbitniji 5-5 fight u ovom gameu gde obe ekipe su spremne. Ako Reject sačeka midlane i ti super minion da ispušaju, Partizan će morati da pošalje nekog nazad, ali vidimo za sada da su polako lišavali zmaja. Lišavali su zmaja i samo radili malo damage, John se čas restuje, čas ne. I sada ogroman burst na njega, sada Partizan mora doleti da zustavi ovo, ali Migi nije tu spreman da engage. A, zmaj malo istrolovao, povukao se unazad, neće biti dovoljno damage na njega da on padne. I evo ga sad niti se spreman doleti, Daniel Spade je čaržovan i zađe. Sao dobio odmah auto maskar, da kome će pripreći ovaj zmaj, uzima ga crvena ekipa, sad se nastavlja fight, pada ovde, Migi je ovde pao, ako se nevram, ne, Migi je jako low, neće pasti, pao je Nici, double Migi. Kill za Electrizinga koji ide i bije, ali ne, John uzima triple kill, ima Shin prog na sebi i sad će nastaviti da puši, ovo je ace za Team Reject koji će sada verovatno završiti ovaj game. Fenomenalno i veoma čist ace tima Reject koji su uništeni ovaj teamfight, zmaj pao veoma low, čim je hacker im krenuo s Nici, naravno tu je bio Malzaharov ulti da ga zaustavi, uradili su dovoljno damage-a i Johnny imao svu slobodu ovoga svijeta da radi svoj full DPS, što je i uradio i naravno vidimo Korki sa full buildom, totalno uništava Partizan i ovo će biti drugi game za Team Reject. Nici istopljen apsolutno u ovom fajtu, ko da ga nije ni bilo i ovo je game 2 za Team Reject. Kako se ovo desilo, ne znam ni ja, ali vratit ćemo saznati u analizi. We'll be right back.
Dobrodošli nazad i evo završen je poslednji game za danas. Team Ridge Jack protiv Partizana 2-0. Očekivano ili ne? Bilo je gusto. Bilo je baš napeto. Mislim da je bio pravi rollercoaster za fanovi jednog i drugog tima. Pa da, ali... Ali šta je to bilo, Bako? Šta je, kaži mi, Bako, šta je to bilo što je odnelo pobedu Team Reject? Pa, ono što je odnelo pobedu Team Reject jeste Partizanov moto, a to je jedan korak unapred, dva unazad. Tako da, ne vjerujem da je Team Reject nešto preterano morao da uradi tu, tako da Partizan je sam sebi uradio ono što se dogodilo. Joj, taj Partizan. Moramo biti iskreni. Ako neko želi da se popravi, mora da čuje istinu. Dobro. S kojom se naravno teško suočiti. Nadam se da će oni to lepo da junački onako izdrže. A sad ti Čoda meni kaži šta se to dogodilo u pick and ban fazi. Pick and ban faza prošla poprilično loše, naravno, za tim Partizan. Imali su te ono, pikove koji su bili van mete, opet Hekanim nije prošao baš najbolje i videli smo da u samom, je li tako, late game-u je bio vrlo jak, ali previše se razdvajao od samog tima i na kraju imali su ideju, ali nisu je baš dobro realizovali. To. Nisu je dobro realizovali. Da. Dobro. Ko je bio MVP ovog game-a? 3, 2, John. John. Blizu sam. Ali John, da. Zašto je baš on bio? Jednostavno, previše damage-a je radio u ovom game-u. I previše čine za svoj tim. Videli smo da je Nici bio taj čovjek koji je bio jak u Partizanu, ali Nici koji uskoči u backline, John ga istopi. I Nici ne postoji. Tako da John je radio sve što je mogao i to je naravno taj damage iz backline-a i jednostavno Partizan nije imao odgovor na to i tako su odnuli pobedu Team Reject. Čestitke timu Reject Partizan, više sreće drugi put, još uvek su, nažalost, na tu dnu tabele, ali imaju još 4 kola da to isprave. Imaju, dobro. Ja želim se zahvaliti što ste gledali današnji dan trećeg kola. Mi se vidimo, naravno, u drugom danu. Ono što je još bitno, a sigurno sam da znate vrlo dobro, to je fortunaesports.com kao i Fortuna Facebook stranica. Tu možete da pratite rasporede svih naših mečeva. Želim se zahvalim našim kolegama na energiji koju su utrošili danas da nam lepo prenesu ove gejmove. Mi se vidimo u narednom kolu, tako da ostanite sa nama. Pre nego što odemo...